Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Zločina i senke. Danas sam rešio da obradim jedan slučaj koji, boga mi, potiče iz polovine prošlog veka, tačnije iz 1968. godine. I on je tada uznemirio ne samo našu javnost i maštovitost naših čaršija ovde u našoj zemlji, nego je, boga mi, uzdrmao čitavu Evropu, a posebno Petu republiku, zapravo Francusku. Jednog dana, tačnije 1. oktobra 1968. godine, u jednom predgrađu Pariza, tačnije u jednom selu u blizini Pariza, u naselju Elancourt, nedaleko od Versaja, gde je jedno od glavnih gradskih smetlišta, jedan klošar koji je onako išao po deponiji i tražio neke stvari koje su mu potrebne, naišao je na jednu veliku plastičnu kesu. I mislio je da je tu najverovatnije nešto što sigurno će njemu biti potrebno, da je neko ostavio neku veliku stvar i to će on najverovatnije iskoristiti u neke svrhe. Međutim, kada je pocepao taj najlon, na njegovo opšte zaprepašćenje ukazalo mu se lice jednog mladog čoveka. I ne samo što mu se ukazalo lice, taj mrtav čovek je u svojim ustima imao nešto. Naravno, klošar se odmah uplašio, otrčao je do prijavnice koja je bila nekih 500 metara odatle, gde je sedeo, portir koji je na neki način tu zadužen da čuva to smetlište, bez obzira što se radi o smetlištu, i obavestio ga je da je pronašao leš mlađeg muškarca. Policija je odmah došla, odmah je došao i komesar za ubistva iz Pariza, odmah je dao nalog da se telo prebaci na sudsku medicinu u Parizu kako bi se odradila obdukcija, da se utvrdi kako je nastradao taj mladić i da se utvrdi identitet istog. I odmah prilikom rada obdukcije oni su ustanovili da je najverovatnije mladić ubijen u nekoj tuči, jer imao je bezbroj povreda po telu, imao je prelome na rukama i ruke su mu bile vezane pozadi jednom vrlo jakom žicom, a takođe i noge su mu bile vezane žicom i trećom žicom su spojene žice koje su vezivale ruke i noge. U jednom, kako bih rekao, sklupčanom položaju je pronađen. I videlo se bezbroj povreda na njegovom telu. Lekar koji je radio obdukciju primetio je i jednu malu crvenu tačku na čelu ovog mladića. Odmah je posumnjao da se najverovatnije radi o ubistvu iz vatrenog oružja. I to, kako je pretpostavljao, najverovatnije malokalibarskim pištoljem, tačnije kalibar 22, odnosno 5,6 mm, koji je bio u tom periodu jako popularan među gangsterima u velikim gradovima Evrope. Policijski komesar je odmah uzeo otiske prstiju ovog mladića, odnešeno je to sve u banku podataka i uskoro su ustanovili da se radi o jugoslovenskom državljaninu. Zapravo o političkom emigrantu, politički emigrant po znacima navoda, ali tako se vodio, i njegovo ime je Stevan Marković. Ko je zapravo bio Stevan Marković? Stevan Marković je rođen 10. maja 1937. godine u Beogradu. Detinjstvo je proveo sa svojom porodicom Marković, imao je i brata Aleksandra sa kojim je odrastao u Sremskoj ulici. Njegovo odrastanje je bilo identično kao za svu decu tada koja su živela u Beogradu. Dešava se period pred Drugi svetski rat, velika oskudica, politička previranja, jedna sveopšta dekadencija i non stop su nastupali neki problemi u ovoj porodici. Porodica je stalno imala problema kako da sastavi kraj sa krajem.
bez obzira što se radi o kraju koji je najstroži centar Beograda, ovaj dečko je odrastao sa svojim društvom na dokovima Save i faktički se izjašnjavao da pripada grupi momaka koji su odrastali u Savamali. Da pojasnim malo, Savamala je onaj deo Beograda gde se sada inače nalazi Beograd na vodi i faktički Savamala u izvornom smislu više ne postoji fizički, jer taj glavni deo je srušen da bi se napravio Beograd na vodi. Jedan mali deo oko Savamale još uvek postoji, koji datira iz tog predratnog perioda, iz vremena kada je rođen Stevica Marković, ali to već faktički nije sada u ovom smislu reči Savamala, ali i tada dok je Stevica Marković stasavao sa ovim momcima iz tog kraja, oni su držali neku teritoriju od dokova Save, od Savamale, pa sve do leve strane Knez Mihajlove ulice, koja je vodila skroz do Kalemegdana. I to je bila neka njihova teritorija i oni su se izjašnjavali svi kao Savamalci, bez obzira što taj kompletni kvart je nešto sasvim drugo, znači Stari grad, ali Bože moj, tako su se oni izjašnjavali. I uglavnom je detinjstvo provodio na dokovima Save ili na Kalemegdanu, ili kasnije kada je malo stasao u momčića po nekim poznatim lokalima u kvartu, kao što su bili recimo Mažestik ili Ruski car. Kasnije, u njegovo vreme kada je bio momak, kafana Ruski car se zvala Zagreb sve do 1990. godine. Ceo taj period njegovog detinjstva ne samo da je bio turbulentan, nego je bio i opasan, zato što je počeo Drugi svetski rat. I Stevica Marković se seća svih nedaća njegove porodice u smislu straha da li će mu oca odvesti u logor na Banjici ili ne, da li će imati da se prehrane od danas do sutra, i nekako je u sebi, kako je sam pričao, izrodio neki životinjski instinkt za preživljavanje. I govorio je da samo najsnažniji mogu da opstanu. Takođe je u sebi osjećao neki prkos koji je smatrao kao veoma vrednu ljudsku osobinu. I seća se jednog trenutka kada ga je majka kao malo dete za vreme okupacije 1942. godine, kada je imao samo 5 godina, vodila Kalemegdanom, i seća se jednog gospodina koji je šetao u odelu i na reveru svog sakoa je zakačio karanfil i naišao je na nemačkog oficira. SS-ovac ga je zaustavio i tražio je od istog čoveka da skine i da baci taj crveni karanfil, jer je nemački oficir smatrao to provokacijom. Stevica je sve to kao dete gledao. Seća se da je na kraju oficir izvadio pištolj, repetirao i stavio ispred čela ovog čoveka i naredio mu je zadnji put da skine karanfil i da ga baci ili će ga ubiti. Čovek samo se nasmejao, pogledao je oficira u lice i počeo je da peva Internacionalu. U tom trenutku čuo se pucanj i Stevica je zažmurio. Seća se kako je taj oficir ubio ovog čoveka. Međutim, taj događaj je kod Stevice izazvao takvo poštovanje prema njegovom prkosu da je rešio da ceo život bude na neki način buntovnik bez razloga. Jer je smatrao svaka vlast koja dođe, ona je malte ne protiv naprednih ideja i protiv ljudi. I protiv malog čoveka. I zato je hteo, tražio je posle od svoje majke, da ga odmah posle rata upiše u neku školu borilačkih veština. Kako bi se on osposobio da bude siguran u sebe i da može da odbrani i sebe i svoju porodicu. Pošto je njegova majka sa Crvenog krsta, majka ga je upisala i redovno ga je vodila gradskim prevozom dok je bio mali u rvački klub Radnički. Upisala ga je na rvanje. I Stevica je od malih nogu trenirao borilačke sportove. Bio je
dobar rvač i vremenom je stasavao u veoma snažnog i krupnog mladića. I ne samo to, nego postao je glavni u svojoj grupi i Sava Male. Ne samo da je bio vešt u rvanju, bio je izuzetno jak na pesnicama, zato što je trenirao u slobodno vreme i boks. Nije on maštao da postane šampion, on je samo hteo da bude najjači, kako ga niko ne bi ugrozio. U tom periodu u Beogradu se među mangupima sve završavalo pesnicama, još uvek nisu bili vađeni noževi, a o pištoljima da i ne govorimo. Tih 50. godina, kada je Stevica Marković stasavao, znalo se, još dok je bio u 7. i 8. razredu, da od njega neće biti intelektualca. Međutim, tamo na Kalemegdanu su se okupljale grupe iz čitavog grada i tu su dolazili da stanu jedni drugima na crtu na takozvanu ferku. I onda posle najjači bi onako bio pozdravljen kao malte ne onaj gladijator u rimskoj areni. I u svim borbama u kojima je učestvovao Stevica Marković izlazio je kao pobednik. Važio je za momka čvrstih pesnica i lavljeg srca. Kasnije, kada je upisao 5. Beogradsku gimnaziju i dok je još bio učenik te gimnazije, proslavio se tako što je bio poznat po tome kao skakač sa Brankovog mosta. Svakog dana, posle škole, Stevica Marković je priređivao spektakl za svoje društvo i za građane koji su to želeli da gledaju. On je skakao sa Savskog mosta lastu i po tome je bio najpoznatiji u Beogradu. Niko nije mogao bolje da skoči lastu od Stevice Markovića. Stevicu su prosto svi obožavali. Iako mu je pravo ime Stevan Marković, počeli su svi da ga zovu Stevica. Stevica je, znači, postao vođa Savamalske grupe i kada je već završio 5. Beogradsku gimnaziju sa 18-19 godina, malte ne niko nije mogao da mu stane na crtu u ovom gradu, zapravo u Beogradu. Doduše, bio je tu jedan momak koji se pojavio, isto je bio jak i na pesnicama, bio je lep, krupan i uvek pun para. Zvao se Šerif. Šerif je vodio svoju grupu, koja je na kraju postala ne samo dobra sa grupom Stevice Markovića, nego se i uklopila u istu i postali su prijatelji. Šerif je inače bio Albanac i to je njegovo pravo ime. Nisu ga zvali Šerif u smislu kauboj, pa sada je Šerif, nego mu je ime bilo Šerif, a prezivao se Dragaš. I on se izjašnjavao kao Goranac i njegovi su držali veliki broj pekara po Beogradu. Jedna od čuvenih je bila i dole kod autobuske stanice, to je bila jedna pekara gde se pravio hleb i burek na samom ulazu u autobusku stanicu i bila je kao neki kiosk. I ja kada sam došao 88. u ovaj grad, sećam se te pekare. Šta još reći o mladosti i o detinjstvu Stevice Markovića? Imao je brata Aleksandra, završio je 5. Beogradsku gimnaziju, postao je vođa Savamalskih mangupa i na opšte zaprepašćenje svih, Stevica Marković upisuje arhitekturu. I da bude još većeg iznenađenja, daje 1. godinu, upisuje i 2. godinu. I možda bi Stevica Marković i završio fakultet. Možda bi bio čuveni i arhitekta, ali te 1958. godine grupa mladića predložila je da odu da letuju u Istri. Međutim, 2 dana pre polaska za Istru, tog jula 1958. godine, jedan od momaka rekao je Stevici da oni uopšte ne planiraju da idu tamo na more, nego da ilegalno pređu za Italiju, a posle toga ilegalno da se prebace kako znaju i umeju do Francuske, u Pariz. Zato što on ima tamo rođaka koji je emigrirao odmah posle rata i živi kao lord u Parizu. I otići će kod njega i snaći će se. Jer rekao je,
ovde za nas nema hleba. Stevica Marković te 1958. godine odlučio se na ovaj odlazak iz dva razloga. Pre svega, trebao je da ode u vojsku. Jednom je zbog fakulteta odložio odlazak u JNA i ja sam ubeđen da je on fakultet arhitekture i upisao kako ne bi služio vojni rok. I šta se dešava? Odlaze oni do Istre, tačnije do Sežane, i negde oko ponoći prelaze granicu, vodio ih je čovek koji ih je čekao, dali su mu oni neku lovu i sa svojim pajtosima, znači on i još trojica, idu pešice 35 kilometara. Dolaze do jedne železničke stanice u blizini Trsta i tu ulaze u voz gde se kriju iz vagona u vagon, idu stalno kada nailazi kondukter, a onda su iskupili i neku lovu, došao je na ideju jedan od njih, i da daju kondukteru kako im više ne bi tražio kartu, jer su se plašili da u tom jurcanju po kupejima ne budu primećeni od strane karabinjera. I tako su, znači, išli put Francuske i pre nego što su došli, znači, do same granice, izlaze iz voza i na samo njima znan način prelaze granicu i ulaze u Francusku. Isto prave neko pešačenje. U tom pešačenju jedan od Stevičinih drugova iščašuje nogu, Stevica ga stavlja na leđa, nosi ga 10 kilometara do prve železničke stanice, ulaze u voz i kupuju kartu za Pariz. I onda prvi put su zaspali i mislili su da su njihovi problemi rešeni. Kada je voz stao, oni su još uvek spavali. Ušao je kondukter i probudio je Stevicu i njegove drugove. Rekao je: momci, silazimo, zadnja stanica. Oni su izašli i pročitali su Gare de Lyon i bili su ubeđeni da su promašili Pariz i da su otišli u grad Lyon. I rekli su: nema veze, možda je ovo sudbina, idemo do prvog kafeja da popijemo kafu, a onda ćemo vidjeti, snaći ćemo se i ovde u Lyonu. I dok su odlazili da vide u kom kafeju na terasi da popiju kafu kako bi se povratili i došli sebi, drug koji je povredio nogu i dalje se držao za Stevicu, hramao je i odjednom je uzviknuo. Svi su se okrenuli misleći da je osetio bol u povređenoj nozi, međutim on je podigao ruku i rekao je: ljudi, Ajfelova kula, pa mi smo u Parizu. I onda su odjednom osetili neku veliku sreću, bili su presrećni. Naravno, došli su do prvog kafeja, tu su popili kafu, onaj mladić koji je imao rođaka otišao je do telefona, ubacio je žeton koji je kupio naravno od konobara i pozvao je svog rođaka da ga obavesti o njihovom dolasku. I po izrazu lica, dok je trajao taj razgovor, Stevica je shvatio da najverovatnije rođak sa kojim je pričao njegov prijatelj nije bio oduševljen njihovim dolaskom. Posle izvesnog vremena pojavio se jedan stari gospodin koji je tada imao preko 50 godina, zvao se Nikola, i Stevica se setio da zna ovog čoveka. Nije mogao samo da se seti odakle ga zna, ali oblik njegovog orlovskog nosa, brčići i bez obzira što mu je sada kosa bila vidno seda, te neke lokne koje su padale preko njegovog čela bile su mu poznate. I dok su tako pričali, Stevica je njega pitao: gospodine, da li ste vi nekada živeli u Sremskoj ulici? Kaže: da, živeo sam u blizini Sremske ulice, preko puta bifeja Zlatno Burence. U periodu od 42. do 45. godine, inače ja sam iz Brze Palanke i u Beogradu sam samo radio kao fotograf u specijalnoj policiji. Tamo sam fotografisao lica koje dovede policija i možda si me nekada video na ulici. Kaže: da, ja se vas sećam. I po dolasku u Pariz, on je rekao da mora da ih prijavi sada
sve kompletno u policiju, kako bi se obavila evidencija stranaca, jer to je jako bitno. I rekao je, tamo će vas zadržati 24 časa, a ja ću za to vreme zvati mog prijatelja koji ima dobre veze u samom komesarijatu policije, kako bi vam se izdala dokumenta, da vas ne bi vratili nazad za Jugoslaviju. I morate reći da ste pobegli iz političkih razloga. I navedite neke od razloga. U smislu da su vam, recimo, roditelji bili pripadnici nekih formacija koje su izgubile rat u Jugoslaviji. Kao što sam, evo recimo, ja tim povodom ovde. I naravno, posle toga, oni su otišli u policiju zajedno sa ovim čovekom Nikolom. Tamo ih je policija primila na njihovo opšte iznenađenje vrlo ljubazno. Dočekali su ih kruasanima, rekli su da moraju da jedu zato što su mladi. Čak je komesar poslao jednog mladog policajca da kupi svima po jedno pivo, što su oni bili toliko iznenađeni ljubaznošću francuske policije da prosto nisu mogli da veruju. Kada su Stevicu Markovića pitali zašto je došao u Francusku, on je rekao da je politički emigrant, da se ne slaže sa politikom koju vodi njegova zemlja i da ne želi da služi vojni rok u toj zemlji. Naravno, neko je već zvao komesara i insistirao je da svi ovi momci dobiju politički azil. I to se ubrzo i desilo. Naravno, posle nedelju dana, oni su morali da se jave u biro za rad. I Stevica Marković i njegov drug koji je bio povredio nogu i koja se vratila u normalno stanje, oni, pošto su bili onako fizički najkrupniji, dobili su posao da rade u jednoj livnici. I radili su neko izvesno vreme, međutim, da su hteli da rade tako težak posao, oni bi ostali i u Jugoslaviji, ne bi bežali za Francusku. Za njih je ovo sada bio pakao. I Stevica je naravno rekao da on više to ne može da radi. To je rekao i gospodinu Nikoli koji ih je sačekao. I onda je Nikola rekao, vidite ovako, ja ću sve da vas zaposlim da radite vi za moj studio. I onda su oni pitali, mislim, kakav studio, o čemu se radi. On im je objasnio da oni će svi dobiti od njega fotografske aparate i da treba da idu samo po kafejima Pariza i da slikaju turiste. Naravno, on će ih prvo naučiti kako i šta da pitaju turiste, kako da budu ljubazni prema njima. S obzirom na akcent govora koji imamo mi sa Balkana, svi strani turisti koji dođu u Pariz misle da smo Rusi. Vi na to nemojte da reagujete nikako, nemojte puno objašnjavati, samo se smejte, budite ljubazni, slikajte i uzmite avans i recite im da će slike biti urađene za 12 sati. Donesete kod mene, znači, ispucani film i ja odmah to razvijem, vi nosite turistima, uzmite ostatak novca i to tako funkcioniše. Ja za sada imam 4 momka, angažovat ću i vas 4. I Stevica Marković je od te 1958. godine pa narednih 6 godina radio kao fotograf po Parizu. Slikao je turiste, išao je, znači, od kafeja do kafeja, tu je upoznao puno prijatelja koji su poreklom sa prostora bivše Juge, čuo je njihove probleme, znao je otprilike ko šta radi, upoznao je i taj mangupski svet koji je bio tamo u našem miljeu, znalo se tačno koji momci rade za vođenje bogatih starijih dama po Parizu, bez obzira da li su došle kao turisti ili žive u gradu, i znalo se tačno koji od momaka rade nameštenu kocku, odnosno svako je imao neki svoj segment rada za koji se opredelio. Ali Stevica je tada došao do saznanja da 90% naših ljudi tamo rade pošteno. Rade u pekarama, rade u fabrikama i najveći broj, skoro 50% njih, je radilo u privatnim krojačnicama.
I Stevica je shvatio da njega recimo nešto puno ne zanima, neki krimi život, u smislu da se bavi pljačkama, da obija stanove, da krade po gradskom prevozu i tome slično. On je rekao, ako jednog dana budem ikada skupio novac, vratit ću se za Beograd i otvorit ću perionicu automobila. I onda su svi onako se smejali i rekli su, daj bre Stevo, pa Beograd ceo ima 100 privatnih automobila, kakva perionica automobila. A na kraju krajeva mi smo pobegli od komunizma, tamo ništa više neće biti privatno, to budi siguran. On je rekao, ipak ja ne verujem u tu priču, mislim da će doći vreme kada će opet biti dozvoljeno ljudima da rade nešto privatno. Zato što se on sećao perioda dobrih trgovaca, dobrih mehaničara, dobrih pekara i tako dalje. I šta se sada dešava? Ko zna koliko bi trajao taj period njegovog bavljenja fotografisanjem, da se nije iznenada pojavio jedan drugi momak, koga je on znao samo onako iz kraja, zato što su bili iz iste ulice, nisu se nešto posebno družili, ali ga se dobro seća, koji je od njega mlađi 4 ili 5 godina i kome je Stevica na neki način malte ne bio uzor i idol, kako treba da izgleda gradski mangup. Sada Stevica je znao za tog dečka, da je on iz ulice, iz njegovog kraja, znao je da se zove Miša, odnosno Miloš, i oni su onako u jednom periodu, kada je Stevica već bio pred odlazak iz Beograda, počeli i da se druže, ali nisu bili neki posebni onako drugovi, sada da su bili ko braća. Znali su se iz kraja i svako je imao svoje društvo, poštovali su se. On je poštovao više Miloševo društvo kao neke klince tu iz kraja. Čak je bio uvek i spreman da ih zaštiti od drugih ako bude bilo nekih problema. I šta se sada dešava? Kada ga je sreo, bio je oduševljen. Rekao je, hej misije, da li ste za jednu fotografiju? Miloš se okrenuo i bio je srećan kada je video Stevicu. Rekao je, Stevo, jesi to ti? Prišli su, izgrlili se, izljubili. I onda je Stevica rekao, ne mogu da verujem da si se tako uobrazio, da si izrasao u jednog pravog dasu i od kada si postao slavan, odnosno od kada si postao sekretar Alena Delona, prosto ne poznaješ nikog iz svog kraja. Ovo je rekao, ne, to nije tako. A zapravo ko je taj momak koga je on nazvao sekretarom Alena Delona? To je bio Miloš Milošević. A ko je zapravo bio Miloš Milošević? Miloš Milošević je rođen 1.7.1941. godine u Knjaževcu. U jednoj uglednoj, ako ne i možda najuglednijoj porodici u tom gradu iz tog perioda. Njegov deda je tada bio gradonačelnik Knjaževca, a njegov otac Božidar bio je predsednik Saveza izvoznika Kraljevine Jugoslavije. Možete da zamislite kakva je to porodica bila od ugleda. I ne samo to, nego njegov deda je imao i rudnik mrkog uglja u okolini Knjaževca. Jednom rečiju, velike pare su oni obrtali u tom periodu. Miloš Milošević je imao i stariju sestru Zoricu, koja je rođena 1935. godine. Miloš je u ovom gradu, gde je rođen, u njegovom rodnom gradu Knjaževcu, završio osnovnu školu i od najranijeg detinjstva se počeo isticati kao mangupčić. Bio je jako nestašan u školi, dosta su njegovi roditelji imali problema s njim, stalno su se žalili iz škole da se potukao te na ovom odmoru, te na onom odmoru, te da je polomio ovaj prozor, te da je vređao tamo nekog nastavnika zato što ne priča neku tobože istinu i svašta nešto. Zapravo, Miloš je od detinjstva bio kivan na vlast u tadašnjoj Jugoslaviji. Zašto? Zato što posle rata, on se seća, imao je tada 4 godine kada se završio rat,
njegovog oca Božidara su uhapsili i osudili su ga na 3 godine zatvora zato što je navodno bio za kralja i otadžbinu. Međutim, on nije nikakav bio pripadnik ravnogorskih pokreta, nego bio je predsjednik ovog saveza izvoznika bivše kraljevine Jugoslavije i družio se sa poznatim ljudima iz politike iz tog vremena, što je normalno i očekivano za jednu takvu funkciju. Kada je počela okupacija 1941. godine, upravo kada se rodio njegov sin, znači Miloš, Božidar je odbio ponudu tadašnjeg navodno predsjednika Srbije, odnosno okupirane Srbije, Milana Nedića, da bude ministar privrede. Naravno, Nedićevci su tolerisali to Božidarovo odbijanje iz razloga zato što je njegov otac, znači Božidarov otac, odnosno Milošev deda, debelo plaćao u smislu poreza i drugih novčanih nadoknada tadašnjoj Nedićevoj vladi u raznim njihovim nekakvim akcijama skupljanja novca te za ovo te za ono. I sada kada je došla nova vlast 1945. godine, ona je ovu porodicu smatrala buržujskom porodicom i sve im je konfiskovala. Otac Božidar je, mogu slobodno reći, još i dobro prošao kako su prošli pojedini koji su sarađivali sa okupatorima i sa Nedićevcima i dobio je, kao što sam rekao, 3 godine zatvora, oduzet mu je rudnik uglja, oduzeta mu je ogromna zemlja, imali su par stotina hektara zemlje, valjda oko 400 hektara pod vinogradima. To je bilo u sklopu tadašnjeg poljoprivrednog kombinata, odnosno kompanije Đervin, koja je kasnije nacionalizovana i mnogo toga je ovoj porodici oduzeto. Velika kuća u centru grada i oni su prešli i živeli su u kući Miloševe majke, koja je u blizini crkve u Knjaževcu. To je odmah tu pored gimnazije. Kada je završio osnovnu školu, kako je završio, sa kakvim takvim uspehom, trebao je da upiše i gimnaziju i upisao je. Međutim, u samom početku, u prvoj godini gimnazije, napravio je veliki incident i aferu. Zapravo, sekretar gimnazije uhvatio je Miloša Miloševića u intimnom odnosu sa profesoricom engleskog jezika. To je za jednu malu varoš kakva je Knjaževac bilo nešto nezamislivo. Profesorica prebačena je da radi u neku drugu školu u nekom drugom mestu, kako sam ja razumeo, a Miloš Milošević je izbačen iz škole, zato što gimnazija navodno nije obavezna, ili da upiše u nekom drugom mestu školu. I onda je njegov otac Božidar rekao na porodičnom sastanku, dobro, ako je tako da mora da upiše školu u nekom drugom mestu, onda se selimo za Beograd. Zato što tamo imamo stan i idemo tamo, zašto bi dete sada išlo recimo za Niš ili Vranje ili ne znam gde u školu, kad mi već možemo da se organizujemo u Beogradu. I dolaze u Beograd, tačnije u Sremsku ulicu broj 3. Tu u blizini odmah imaju i lokal, njegov otac otvara dućan, prodavao je neku obuću i neke torbe za žene, počinje da radi, tu mu je radila i majka, dolazi i sestra koja je završila već gimnaziju, pošto je starija od Miloša 6 godina, i ona nije upisala fakultet, htela je da počne da radi. I njegov otac, odnosno njihov otac Božidar, pošto je znao tada neke ugledne ljude koji su važili u gradu sada i u ovoj vlasti, a znao ih je od pre rata, on se obratio za pomoć da zaposle njegovu ćerku, Zoricu, koja je u tom trenutku imala 21 godinu. I te 1957. godine ona počinje da radi na Terazijama u prosvetinoj direkciji.
Tu je znači došla preko veze i šta je interesantno, zašto uopšte to sada spominjem? Tog prvog radnog dana u tu direkciju ulazi čuveni italijanski slikar Bruno Mascarelli i na prvi pogled se zaljubio u Zoricu, a i ona u njega. Počinju da izlaze na piće, on produžava svoj boravak u Beogradu na još neko izvesno vreme kako bi ostao sa svojom simpatijom. Stanuje u hotelu Casina i odlučili su da se njih dvoje venčaju i da odu zajedno za Italiju. I Zorica je to saopštila svojoj porodici i 1957. godine odlazi za Italiju. Rekla je svom bratu Milošu da bude dobar, da sluša roditelje i da kad završi srednju školu može doći kod nje u Italiji. Naravno, Miloš je rekao ok, bio je srećan što Zorica odlazi preko grane, jer to je bilo sada maltene stvar prestiža u tom periodu tada u Beogradu, pa slobodno mogu reći u čitavoj Jugoslaviji tada, i bar su oni tako to zamišljali. Najverovatnije su Zorica i njen brat Miloš bili kivni na novu vlast iz razloga što je osudila njihovog oca Božidara na zatvor, jer se sumnjalo da je sarađivao sa Milanom Nedićem kao finansijer na neki način. I smatrali su sebe oštećenim što im je konfiskovana imovina i oni su sebe zamišljali sada žrtvama u toj novoj situaciji koja se dešavala na prostoru bivše Jugoslavije. Odnosno, doživljavali su Socijalističku federativnu Republiku Jugoslaviju maltene kao neki zatvor. Sada, da li su bili u pravu ili ne, to samo oni znaju. Lično po meni, mislim da nisu bili u pravu, ali bilo kako bilo, Zorica odlazi za Italiju, Miloš ostaje u Beogradu, živi u Sremskoj ulici, u najstružem centru grada, završio je na jedvite jade srednju školu, zato što je non stop imao problema u gradu sa momcima, iz razloga jer je uživao da svakog dana šeta drugu devojku, preotimao je maltene drugovima svoje devojke i nije bio popularan među društvom. Imao je znači tu neku svoju ekipu koja ga je cenila, znao je izviđenja Stevicu Markovića, poštovao ga je, ponekad bi popili piće zajedno, ali se nešto intenzivno nisu družili. A Miloš Milošević već u tom periodu u gradu Beogradu važi maltene za neku vrstu plejboja. Devojčicu koju je hteo da ima u srednjoj školi, imao je. Šetao je devojke maltene svakog dana neku drugu. Kada je već stasao u momčića od 20 godina, izlazio je u najpoznatije beogradske lokale tog vremena, kao što su bili, na primjer, Ruski car, odnosno restoran Zagreb u tom periodu, i Majestik koji je preko puta. Tamo u Majestiku je i u tom periodu bila diskoteka, a uveče bi znao da ode i u noćni klub Lotos bar. Miloš Milošević nije bio zainteresovan u smislu da bude glavni snagator kao njegov komšija Stevica Marković. Nije sebe ni doživljavao u smislu nekog vođe tipa da bude glavni onaj šibadžija na pesnicama, ali je uvek hteo da bude u centru pažnje. Za to vreme jako se moderno i lepo oblačio. Nosio je stranu firmiranu robu koja je ko zna na koji način i samo njemu znano dolazila iz inostranstva. Da li mu je to slala sestra, pretpostavljam da jeste, jer živela je u Italiji. Bio je primećen na svakom mestu, bio je uvek okružen lepim momcima iz kraja, u smislu to su bili dečaci iz predatnih tih bogatih porodica koji su se družili s njim. Jednom je bio čak prozvan od jednog dečka iz Sremske ulice, u smislu: Miloše, šta se praviš važan, pa nisi ti Stevica Marković, ajde ako imaš srce kao on, idi skoči sa Brankovog mosta. I na opšte zaprepašćenje svih, i Miloš Marković je
napravio skok sa Brankovog mosta i naravno preživio je. Posle toga je imao još nekoliko takvih skokova, ali nešto ga to nije impresioniralo. I dalje je nastavio, znači, da juri devojke po gradu, to mu je bila glavna obsesija i hobi. Neki kriminal ga nije zanimao, doduše bavio se i sportom, trenirao je karate, igrao je dobro i fudbal, i to levo krilo, ali više amaterski. I u tom periodu, dok je stasavao u mladića, on je sa nepunih 18 godina imao kvarcnu lampu. Zamislite, to je malo baš onako čudno za ono vreme. 50. godina kada ljudi nisu imali hleba da jedu, Miloš Milošević ima kvarcnu lampu i kvarcao se onako preko zime da stalno ima preplanuli bronzani ten. Imao je stalno zalizanu kosu, stavljao je ulje, naočare i maštao je o tome da jednog dana postane filmski glumac. Njegov idol je bio James Dean. U tom periodu na Univerzitetu Božidar Adžija postojala je i glumačka škola. I Miloš Milošević počinje da pohađa tu istu školu sa namerom da ispeče glumački zanat i da jednog dana ode za Hollywood sa kartom u jednom pravcu i da tamo postane velika zvezda kao James Dean. I drugovi su se smejali. Počeli su da prave sprdnju sa njim. Rekli su, ma daj bre, Miloše, da li si ti normalan, znaš li ti gde je Amerika, gde je Hollywood? Znaš koliko mladića tamo čeka da dođe i da snimi neku scenu, da li si ti normalan? I naravno Miloš je živeo svoje snove, prolazilo je vreme, ubio je, znači, dosadu u kafani Ruski car u Mažestiku, išao je na plivanje, bavio se u jednom periodu i veslanjem, ali ne sa ciljem da postane sportista, nego da bi što bolje izgradio svoje telo, kako bi što lepše izgledao. On je bio opsednut sobom. Mada ja moram sada reći, možda će mi neko i zameriti, Miloš Milošević meni nešto nije bio onako wow, u smislu neke lepote. Čak da sam bio na njegovom mestu, ja bi imao kompleks klempavih ušiju. On je po meni imao velike klempave uši, što ne smatram da je ružno i da nekog treba ismevati zato što ima velike uši. Ali Miloš Milošević je za mene bio jedan klempa. Baš onako velike klempave uši je imao. I sada, s obzirom da znam i neke njegove rođake, mnogobrojne rođake iz Knjaževca, jer to su moji zemljaci, neka mi oproste na ovo, ali stvarno Miloš je meni uvek ličio na jednog klempu. Da je on sa mnom bio u razredu, najverovatnije bi imao nadimak klempa. Sada, ovde u Beogradu su ga prihvatili, pa slobodno mogu reći, sa moje tačke gledišta, jako dobro. Zašto? Zato što neko ko nije rođen u ovom gradu, pogotovo ne u centru Beograda, da postane sada glavni baja u tom svom kvartu i da ga svi doživljavaju kao ono svog najrođenijeg, malo je neobična priča. Jer on tu dolazi kao gimnazijalac i pričalo se, bar u njegovom društvu, da je imao brojne afere sa svojim profesoricama. Ovaj dečko je možda imao neke probleme, ali probleme sa ženama nije imao. Da li su one jurile njega ili je on stvarno bio magnet za njih i imao dobru žvaku, ja to ne znam, ali koju god je poželeo, on ju je imao. To je generalno bilo tako i tako ga je bio glas u Beogradu. Svi su počeli da ga zovu Lepi Miša. Pojavio se do duše sa Crvenog krsta i drugi Miloš Milošević, ali s obzirom da je njegova majka bila iz Slovenije, prozvali su ga Miša Slovenac, kako bi se znalo o kom je Miši reč. Doduše, on je bio 2-3 godine mlađi od ovog Miloša Miloševića o kome pričamo, ali su se znali iz viđenja i iz kafića. I sa Mišom Slovencem je dolazio kao njegov najbolji drug naš poznati glumac Dragan Nikolić. I oni su onako
pili piće, znali su se, upoznao je Lepog Mišu i Lepi Gaga, pričali su o Hollywoodu, o odlasku na zapad kako bi snimali filmove i Dragan Nikolić je isto njemu tada rekao da on planira da jednog dana kada završi srednju školu upiše Fakultet dramskih umetnosti i da postane glumac. A naravno i Miša Slovenac je to isto hteo. I oni su se družili onako više na toj nekoj umetničkoj bazi. E sada, ko zna dokle bi trajalo to maštanje Lepog Miše, odnosno Miloša Miloševića, da ode sa jednom kartom za Hollywood, da nije došla i ta 1962. godina. Bila je zima i negde tada u januaru, februaru mesecu u Beogradu stiže ekipa koja je snimala film Marko Polo. A pre toga, pre par meseci, profesor sa škole Božidara Adžije, profesor Putnik, poslao je sliku Miloša Miloševića za Italiju jednom reditelju koji bi Miloša stavio u konkurenciju da bude dubler i da se pojavljuje u nekim ulogama koje treba da glumi neki glavni lik iz filma, ali opasna je situacija, pa onda da odglumi to Miloš. Kada je stigla ekipa za snimanje ovog filma, Marko Polo, to je bila jedna međunarodna produkcija i na kraju krajeva taj film Marko Polo nije završen do kraja, nije ni snimljen u toj postavi kako je počelo, nego je kasnije snimljena jedna sasvim druga verzija koja nema veze sa ovim Markom Polom. Glavnu ulogu je trebao da glumi Alain Delon, čuveni francuski glumac. I on je došao sa svojom ekipom, naravno imao je i bodyguardove, to su bili Francuzi, Korzikanci koji su stigli zajedno s njim u smislu da ga zaštite, eto, na brdovitom Balkanu snima film, ko zna koja može opasna situacija da mu se desi. I šta se dešava? Na ulazu u diskoteku Majestic susreću se društvo Miloša Miloševića i ekipa Alaina Delona. I sada obezbeđenje slavnog glumca, odnosno Alaina Delona, tražilo je da se momci koji idu u susret pomere u stranu kako bi prošla velika filmska zvezda. I naravno, neki su se onako povukli u stranu, neki nisu, a jedan je čak i ušao u sukob sa jednim od telohranitelja Alaina Delona. I tu je došlo do pravog pesničenja. I tu se onda umešao sam Alain Delon, a i Miloš Milošević. Došlo je do razdvajanja i Alain Delon je rekao: gospodo, ne vidim zašto je došlo do ovog incidenta, ajdemo svi u diskoteku na piće. Naravno, ušli su tamo je bilo puno devojaka, pojava Alaina Delona je izazvala opštu histeriju, to se odmah pročulo u gradu da je u Majestic stigao Alain Delon, da tamo pije sa svojim društvom piće i došle su malte ne sve poznate cure iz grada kako bi videle uživo Alaina Delona, jer on je u tom trenutku važio za jednu od najvećih filmskih zvezda ne samo u Francuskoj nego u svetu. I zaista neke devojke koje su kasnije opisivale susret sa Alainom Delonom te večeri, između ostalih i Jelena Tinska, rekla je da je on ne tako lep kao na platnu, nego još i lepši, zapravo prelep, bio je lep kao Bog i mirisao je na svet. Znači, bio je namirisan najskupljim parfemima, što se normalno i očekuje od nekog ko dolazi iz Pariza, tako da apsolutno razumem sve te komentare tih poznatih devojaka iz tog perioda. I Alain Delon je pozvao ovu grupu momaka sa kojom je malo pre imao sukob da nastave druženje u jednom iznajmljenom stanu u Dobračinoj ulici koji je njemu obezbedila produkcija koja snima film. I on je tamo otišao sa obezbeđenjem, sa nekim koji su hteli
iz ovog društva, mada 90% njih je odbilo. Pošao je samo Miloš Milošević i još jedan njegov drug. I prilikom dolaska u taj stan u Dobračinoj ulici, na opšte iznenađenje ovih momaka, koji su krenuli zapravo Miloša Miloševića i njegovog druga, bio je veliki broj devojaka, kao da su maltene pozvane preko nekih agencija, jer nije im bilo jasno otkud sada tu najpoznatije devojke iz Beograda, kojih je pustio, kojih je pozvao tu. Tu su znači bile manekenke, balerine, neke poznate glumice iz tog perioda. Bio je jedan koktel i Miloš je rekao, pa dobro, mislim, ovo je super, sada će sigurno biti ovde neko zezanje, muvanje. Slušala se naravno strana muzika na gramofonu, pevao je John Holiday, to je jedna francuska verzija Elvisa Preslija, tu su oni svi nešto plesali i igrali. Međutim, drug Miloša Miloševića je rekao, Mišo, meni je ovde nešto čudno. Ovi momci, ovi Francuzi, oni plešu između sebe, oni ne primećuju devojke. Devojke plešu same, a muškarci ovamo plešu sami, da nije ovo neka gej varijanta. Ma kaže, ma daj, nemoj da lupetaš, to je glupa priča, mislim, ovo je gospoda iz zapadnog sveta, valjda se to tako tamo i ponašaju, mislim, ne znam šta da ti kažem. Ajde, mi ćemo da popijemo piće ako nam priđe neka devojka, prišlo je, ako ne, popijemo par pića i idemo. I ovo je rekao, okej. Naravno, nijedna devojka nije prišla ni Milošu Miloševiću, niti njegovom drugu, zato što su sve bile preokupirane Alenom Delonom, što apsolutno i razumem. Međutim, Alen Delon nije pokazao interesovanje ni za jednu devojku, on je prišao Milošu Miloševiću i počeo je s njim da razgovara na engleskom jeziku. I rekao je, sada mi je moj agent za film rekao da vi treba da glumite mog dublera. I eto kako je svet mali, malo pre smo imali neku neprijatnost, a već sutra trebamo da zarađujemo zajednički hleb. Miloš se samo nasmejao, njegov drug je insistirao da posle ispijenog pića Miloš i on odu, međutim Miloš je rekao, sada je glupo da odem, jer gospodin Delon mi je rekao da treba da glumim u tom filmu. I to je moja životna šansa da odem iz ove zemlje, ja apsolutno ne idem nigde iz ovog stana, ostajem ovde. I naravno, njemu je prišao Delon, tu su oni pričali, film se snimao dok se snimao u Beogradu, a posle toga je trebalo da se nastavi snimanje u Veneciji. I Alen Delon je insistirao da sa njima pođe i Miloš Milošević, što je on na svoje opšte oduševljenje i prihvatio i rekao je tog dana zbogom Beograde. Bilo je to u februaru mesecu 1962. godine. Miloš Milošević odlazi put Venecije sa ekipom filma Marko Polo. Tamo se javlja svojoj sestri da je on postao glavni dubler u filmu Alenu Delonu i da će do kraja snimanja biti sa njim, što je ona bila oduševljena. Kaže, dobro, ostvarili su ti se snovi, eto snimaš film, možda je to zapravo karta za Hollywood, jer ona je znala da njen brat želi da postane novi James Dean. Kada se to snimanje okončalo kako se okončalo, Alen Delon je predložio Milošu Miloševiću da on zajedno s njim ode za Pariz. Rekao je da može da živi u njegovoj kući, a u svakom filmu će insistirati da se Miloš Milošević pojavljuje kao njegov glavni dubler. I Miloš Milošević postaje lični asistent gospodinu Alenu Delonu. I od 1962. godine on počinje da živi u njegovoj kući na prvom spratu. Dobio je zapravo jedan trosobni stan i tamo je dobio sav luksuz. Naravno, mogao je da koristi i Delonov automobil. Delon je imao doduše nekoliko automobila, ali jedan od automobila je mogao da koristi. To je zapravo bio automobil Citroen koji je kod nas poznat kao Ajkula. Tako da odjednom Miloš Milošević počinje da živi svoj dečački san. Ima 21 godinu,
počinje da živi u centru Pariza i ni manje ni više nego u kući najslavnijeg evropskog i jednog od najslavnijih svetskih glumaca. A na opšte iznenađenje Alena Delona, Miloš Milošević počinje da se ponaša kao da je zapravo došao iz Hollywooda. Na prvoj toj večeri Miloš je startovao najlepšu devojku Pariza u tom periodu, to je jedna čuvena pevačica, Sylvie Vartan. Naravno, Delon je rekao: Miloše, da li si ti normalan, to je Sylvie Vartan. Međutim, da li samo prisustvo Delona ili je on imao zaista takav magnetizam, Sylvie Vartan je postala prijateljica Miloša Miloševića. I on je sam izlazio bez Alena Delona, kasnije više puta viđan i slikan od najpoznatijih francuskih časopisa kako sa Sylvie Vartan ide na večeru. Ni sam Miloš Milošević nije bio svestan šta mu se dešava, a tek naša emigracija koja je živela u Parizu, ona je to doživjela kao uspeh svih njih i počeli su da pričaju samo o dečku koji je došao, postao je lični asistent Alena Delona i šeta najlepšu Parižanku u Parizu. To je nešto za njih bilo nezamislivo. I svi su tada počeli da pričaju kako se oni sećaju Miloša iz Beograda i kako su se družili s njim. Naravno, sve te priče je slušao i Stevica Marković, on je rekao: ma da, znate vi njega, ali malo sutra, jer on beše sa Crvenog krsta, oni kažu da, onda im Stevica nalupa šamare i kaže: on je moj komšija iz Sremske ulice. I naravno, u tom periodu dok je Miloš Milošević šetao poznate devojke po Parizu, Stevica i dalje slika turiste. Kada je slobodan, ide na hipodrom kako bi se kladio na svog omiljenog konja i kada bi izgubio na tim trkama, otišao bi do nekog kafea kako bi popio omiljeni martini, ali taj omiljeni martini se stalno produžio na jedan pa na još jedan i popio bi on i po ceo litar, a kada bi se napio, onda bi počelo strašno da mu smeta zašto tamo neki Arapi šetaju neke lepe plave Francuskinje i on bi ih tako izudarao. Bio je jak na pesnicama, a u jednom trenutku i u jednom sukobu dok je iskaljivao svoj bes na nekom nesrećnom studentu, ustao je u njegovu zaštitu i jedan poznati bokser iz Egipta i mučenik dobio je strašne batine od Stevice Markovića. Sada, pošto je prijatelj Stevice Markovića, za koga je on radio fotografisanje, imao dobre veze u francuskoj policiji, a iz kog razloga? Zato što njegov čovek, koji mu je sve sređivao u komesarijatu francuske, odnosno parijske policije, bio je zapravo školski drug na Vojnoj akademiji u Francuskoj, njegovom rođaku, odnosno prijatelju. I sada je taj čovek postao važna faca u De Gaullovoj vladi, odnosno u ministarstvu policije, i on je sve završavao ovom Nikoli fotografu, za koga je radio Stevica Marković. I on je znao da posle 24 časa provedenih u pritvoru, taman toliko mu treba da se istrezni, izađe vani. I tako jednom dok je u tom pritvoru čitao Pari mač, on je pročitao da lični asistent Alena Delona šeta najlepše devojke Pariza i da je najpoželjniji mladić u Parizu. Naravno, odmah je prepoznao svog komšiju Miloša i Stevici je bilo jako drago. I po izlasku iz zatvora on je to pričao svim svojim zemljacima, koliko mu je drago i kako je oduševljen, jer sada i sve novine, znači najpoznatije, pišu o ovom momku, i primetio je veliku dozu ljubomore među našim emigrantima. Nisu oni bili oduševljeni uspehom nekog našeg čoveka, kako bih rekao, na tom nivou. Oni su smatrali da je sve ono što je iznad njih njima neprihvatljivo. Tako da Stevica je odmah skapirao da je okružen ljubomornim vukovima, kako je kasnije rekao, a možda i besnim psima. Međutim,
nije to iskalio kako nekad zna tu svoju narav da pokaže, odnosno da ih premlati. Iskulirao ih je, prosto rečeno, i naravno nastavio je da radi svoj posao, slikanje po francuskim kafejima i slikanje po francuskim parkovima stranih turista. Naravno, dok je on slikao, Miloš je napredovao u toj svojoj donžuanskoj karijeri, zaveo je i čuvenu nemačku glumicu Romy Schneider, a kasnije, po nekim pričama i kako je pisala francuska štampa u jednom periodu, bio je i u vezi sa Brigitte Bardot, za koju su govorili da je tada u tom periodu bila seks simbol Evrope. Ona je zaista bila prelepa glumica i s obzirom da je bila i prijateljica Alena Delona, a i njegovih prijatelja, ne bi me iznenadilo da je imala poznanstvo sa Milošem Miloševićem. Sada, da li su bili u nekoj intimnoj vezi ili ne, ja to sada sa sigurnošću i ne mogu da tvrdim. Međutim, negde pred kraj 63. godine, znači godinu dana posle njegovog dolaska, otprilike za doček nove 64. godine, Miloš Milošević je imao novu devojku, sa kojom se već zabavlja 3 meseca i upoznaje sa Alenom Delonom. Alen Delon je onako rekao, pa mislim, sve ove tvoje devojke i ribe sa kojima si me upoznao do sad su bile 10 puta lepše. Ne znam šta si video u njoj. Čak mi deluje vrlo prosto. Odakle je? Pitao je Delon. Kaže, ona je iz Maroka. Alen Delon je samo odmahnuo rukom i otišao je. Naravno, posle toga se vratio, upoznao se sa njegovom devojkom, ona se njemu predstavila, popili su piće i posle toga Miloš je bio u vezi još neko vreme sa ovom curom i razišli su se. A razišli su se iz sledećeg razloga. Zato što je Alen Delon upoznao Miloša Miloševića prvo sa jednom prebogatom francuskom groficom, a posle toga sa Cintijom Buron. To je žena njegovog zubara koja je bila pred razvodom. Imala je 2 dece, a inače je važila za jednu prebogatu ženu. Ona je zapravo bila milionerka. I na prvi pogled se zaljubila u Miloša Miloševića i obećala mu je da će ga voditi za Ameriku, što se na kraju i desilo. Počeli su zabavljanje, nekoliko meseci je trajala ta njihova romansa u Parizu, dok gospođa Cintija nije dobila starateljstvo nad decom i pravo da ih vodi za Ameriku, prošlo je nekoliko meseci. A šta se zapravo dešava za tih par meseci? Dešava se Alenova premijera jednog filma. I naravno, pozvan je i Miloš kao njegov glavni asistent i dovodi svoju buduću suprugu. I na opšte Miloševo zaprepašćenje, Alen sedi sa Miloševom bivšom devojkom, zapravo sa onom devojkom iz Maroka, i onako sa smeškom je pogledao Miloša i rekao je: gospodine Mišo, da te upoznam sa gospođom Natali. Gospođa je promenila ime, zvaće se Natali Delon. Miloš je prihvatio ruku upoznavanja, pozdravili su se, iskulirao je tu priču, ali je Delonu tada rekao: ti si za nju rekao da je obično smeće, tamo negde iz Maroka, a sada, mislim, imaš nameru da je ženiš. Alen je rekao: to je moja stvar i mi se volimo, a na kraju krajeva ona odlučuje da li će da se uda ili ne. A na kraju krajeva i vreme mi je. Ja sam ipak koju godinu stariji od tebe. I počeo je da se smeje. Naravno, to je prihvatio i Miloš Milošević. Rekao je: nema problema, neka vam je sa srećom, ali imam jednu molbu za tebe. Kaže on: da čujem. Kaže: sada dolazim iz jednog kafea gde se okupljaju moji zemljaci iz Beograda, išao sam da se vidim sa jednim, međutim on se ne nalazi tamo i saznao sam da je u Belgiji, da je uhapšen i da se nalazi u zatvoru. Njegovo ime je Stevica Marković. Ja te molim, iskoristi sve svoje veze kako bi iščupao ovog mladića, jer on nije znao
da vozi zapravo grupu momaka iz Beograda koji su uradili tamo pljačku jedne zlatare. I uhapšeni su svi. Ne zanimaju me ova trojica, zanima me samo Stevica Marković. Znam da ti imaš moćne ljude, čija je ruka jako dugačka i svemoćna je. Zato te molim, pomozi mi, jer on je moj komšija iz kraja odakle sam. Alain Delon je rekao, brate, ja ti obećavam da je to završeno. Molim te, samo mi ovde zapiši sve njegove podatke, što je naravno Miloš i uradio. A onda je uzeo telefon, pozvao je gospodina Nikolu i rekao je: Nikola, ovo je završeno, za nekoliko dana Stevica će biti na slobodi. Nikola se zahvalio i rekao je: hvala ti, Miloše, jer ja sam pokušao preko mojih prijatelja ovde u Parizu, ali oni su rekli da je njihova moć samo ovde u Francuskoj. Belgija je za njih predaleko. I naravno, Alain Delon je održao svoje obećanje i posle nekoliko dana Stevica Marković izlazi iz belgijskog zatvora, ispred koga ga čekaju vozači, odnosno ljudi Alaina Delona, i dovoze ga u njegovu kuću. Tu ga čeka i Miloš, oni su se pozdravili, tu ih je Miloš upoznao, Alaina Delona i Stevicu Markovića, i rekao je Alainu Delonu: u njega možeš imati apsolutno poverenje, jer ja znam njega kao čoveka lavljeg srca, to je najhrabriji momak koga sam ja upoznao u životu, sećam ga se još iz detinjstva i garantovano će ti biti jako veran i odan. Ubrzo, nekoliko dana posle toga, to je bio april mesec 64. godine, Cynthia Buron i Miloš Milošević odlaze za Ameriku. Naravno, Cynthia vodi i svoju decu iz prvog braka. Odlaze prvo za New York, tamo je Miloša upisala u jednu školu glume, koju je on pohađao nekoliko meseci, a posle toga, na preporuku profesora, koji je objasnio gospođi Buron da je najbolje da školovanje nastavi u Los Angelesu, u njihovoj direkciji. I ona sa Milošem i decom odlazi za Los Angeles. Tamo u Los Angelesu, tačnije na Beverly Hillsu, iznajmljuju apartman u najskupljem hotelu, žive na visokoj nozi, ona je puna para, odmah je Milošu na konto uplatila dosta novca kako bi imao za trošak da bi se kretao po gradu, ima znači one platne kartice, kupuje mu Bentley, novi automobil, novu garderobu, kupuje mu 10 odela, naručuje mu firmirane satove da bi on bio znači baja kada se pojavi tamo na tim kastinzima, i on je počeo da liči na momka od $1.000.000. Tako se i ponašao. Po dolasku u Hollywood on je mislio: to je ta priča, ostvarili su se moji snovi, ja sam uspeo u životu. Odlazi na te časove glume, a posle tih časova odlazi u jedan čuveni restoran na Beverly Hillsu gde se sprema hrana sa Balkana. Taj restoran se zvao Adriatic i držao ga je neki Bob. Međutim, kada je ušao u taj restoran, Miloš je počeo da malte ne vrišti od sreće. Svi su bili zaprepašćeni, nisu znali šta sad ovaj mladić, zašto viče, zašto skače od sreće, šta mu se desilo, kao da je dobio američki loto. Tako se ponašao. Šta se desilo? Miloš Milošević je tu sreo svoju školsku drugaricu iz Knjaževca. To je bila gospođa Gordana Kovačević, koja se udala za gospodina Boba i otvorili su restoran na Beverly Hillsu i dali su mu naziv Adriatic, kako bi ih podsjećao na rodni kraj. I spremali su hranu kakva se sprema u Jugoslaviji. Njen muž je bio Ličanin, on je voleo da sprema te specijalitete iz Like, a gospođa Gordana je spremala specijalitete sa juga Srbije. Naravno, oni su u početku samo spremali, kasnije su to radili njihovi kuvari i počeli su da se ponašaju kao prave gazde u smislu kvarta gde žive. Inače, taj restoran je bio poznat po tome što je imao one klasične crveno-bele kockice na stolnjacima i prvi su imali terasu za ručavanje ispred.
To je bilo onako neobično Amerikancima u početku, ali kasnije im se to strašno dopalo. I uglavnom su tu dolazili glumci i poslovni ljudi, a ponajmanje ljudi iz našeg kraja, zato što je taj restoran bio preskup za njih. I oni su uvek bili oduševljeni kada dođe neko iz Jugoslavije, jer obično su znači bili ljudi koji su se bavili filmom. I Miloš je objasnio svojoj školskoj drugarici Gordani da je došao tu kako bi postao filmska zvezda, da je oženio bogatu ženu, da ima nameru, kako je rekao, da prevrne ceo Hollywood. Ona mu je rekla da mu je jako drago što ga vidi, ali da vodi računa kako se ponaša, jer ovo ipak nije Juga, da su ovde pravila neka sasvim druga i da ne treba baš preterano da leti visoko. Tako je bio taj njihov susret. Miloš je postao stalni gost, tu je upoznao mnoge poznate glumice i počeo je da menja devojke malte ne više nego u Parizu. Postao je predmet priče u samom Hollywoodu. Jedna od njegovih cura sa kojom je imao vezu dok je bio u braku bila je i čuvena Natalie Wood, a posle Natalie Wood Jane Fonda. Devojke su se smenjivale malte ne kao na pokretnoj traci. Ljubomorna žena je kiptela od besa, zvala je čak i Natalie Delon da je pita kako da smirim ovu želju za devojkama kod mog muža, stalno menja neke devojke, stalno je sa nekom drugom glumicom, plašim se da će me ostaviti. Natalie Delon je rekla da je najbolje da ona dobro obrati pažnju s kim se on kreće, s kim se druži i da udajbi privatne detektive kako bi pratili Miloša Miloševića, što je ona i uradila. Miloš je bio toliko opčinjen svojim uspehom da nije ni primetio da je stalno praćen. Ne samo da su ga pratili, oni su njega i slikali, dostavljali su verodostojne podatke njegovoj supruzi i on je primetio da sada odjednom na računu više nema takav priliv novca kakav je imao, da mu je supruga uskratila i korišćenje Bentleya, tako da našao se u jednoj mat poziciji. Tek je onda skapirao da u stvari njega prate neki ljudi i primetio je da je njegova žena ljubomorna do samog ludila. I mogu slobodno reći da je Miloš Milošević napravio veliku grešku. On se oženio za bogatu ženu. I trebao je da poštuje tu ženu, ako ništa drugo onda iz razloga jer je živeo od njenog novca. I ona je imala apsolutno poverenje u njega. I ulagala je svoj novac kako bi on uspeo. Ali nije valjda toliko luda da sada i finansira njegove Playboy avanture. Odnosno njegove švaleracije, prosto rečeno. I jedan druga je čak i pitao, kaže, Miloše, jedan detektiv koji te je pratio, prosto se pita zašto ti jurcaš tamo za nekim glumicama i trošiš pare gospođe Sintije, umesto da je poštuješ i da imaš sve to što ti se pruža, može da ti se desi da razvodom dobiješ ne samo razvod, nego i proterivanje iz Amerike. Jer moram reći da je Miloš na venčanju sa gospođom Sintijom uzeo njeno prezime. I to je kod Miloša izazvalo neki strah, ali se nije smirio. Nastavio je on i dalje da jurca za bogatim i lepim devojkama, stalno je u svom tom spisku upisivao poznata imena tih glumica sa kojima je spavao i jednog dana je zazvonio u njegovom apartmanu telefon. Kada je podigao slušalicu, čuo je glas Alena Delona. Rekao je, brate, šta sada radiš? Kaže, još uvek spavam. Kaže, vreme je za kafu, ajde da se vidimo u tom i tom kafeu da popijemo kafu. I te 1965. godine, kada ga je pozvao Alen Delon na kafici, saopštio mu je da je Miša upravo dobio i svoj prvi film. Dobio je ulogu zapravo u prvom filmu i taj prvi film je trebao da se zove Rusi dolaze.
To nije ratni film, to je malte ne bila jedna vrsta komedije koja je bila jako popularna ne samo u Sjedinjenim Američkim Državama, nego posle u celom svetu gde se prikazivala imala je veliki uspeh. I te 1965. godine Miloš dobija i svoj prvi honorar. Malte ne se osjećao kao da je na 7. nebu. Sada, da li je Alain Delon preko svojih prijatelja koje je imao u Hollywoodu insistirao da Miša dobije ovu ulogu ili ne, ja to ne znam, ali neko je sigurno pozvao reditelja da baš bude on taj u toj ulozi. Naravno, reditelj mu je objasnio da njega niko nije zvao, jer je i Miloš pitao da li je neko urgirao za tu ulogu. On je rekao ne, uzeo sam te zato što si lep, zato što si atraktivan i imaš ruski akcenat govora kada govoriš engleski jezik. Ti si mi potreban za ovu ulogu. Posle toga je Miloš dobio još jednu ulogu u još jednom filmu koji se zvao Inkubus, koji je jedna vrsta horora i imao je mnogo ozbiljniju i strašniju tematiku nego prvi film. I tu je Miša imao onako zapaženu ulogu, ali posle toga sledi iznenađenje. Opet dolazak Alaina Delona, tada je upravo snimao neki western sa čuvenom glumicom Urzulom Anders. To je neki špageti western koji se tada snimao u Americi i Alain Delon je upoznao svog prijatelja Mišu i sa poznatom švajcarskom glumicom, sa Ursulom, što je on odmah iskoristio da je odveze u Adriatik na večeru kako bi je počastio specijalitetima sa Balkana. On je odmah svako poznanstvo koristio da se reklamira, u smislu, eto, to je moja riba. Sada, da li je on zaista imao neke intimne odnose sa Jane Fondom, sa Natalie Wood ili sa Urzulom Anders ili sa svim tim glumicama ili ne, ili ih je samo izvodio na večere kako bi slušao priče o Jamesu Deanu koga je on obožavao i voleo je sve da čuje o njemu. Međutim, tada, kada je bio Alain Delon i kada je upoznao sa Ursulom Anders, bilo je još jedno poznanstvo. Ursula je snimila film i otišla iz Hollywooda. Nju na kraju krajeva nije zanimao ni Pera, ni Žika, ni Mika, pa ni Miloš. Ona je odradila ono zbog čega je došla u Hollywood i otišla nazad za Evropu na snimanje drugog filma. A Alain Delon se zadržao da bi snimao još neke stvari i na jednom partiju upoznao je Miloša Miloševića sa bračnim parom Runi, sa čuvenim glumcem Mikijem Runijem i sa njegovom suprugom Barbarom. Taj partij i to upoznavanje niko nije doživeo kao nešto spektakularno u smislu da će se nešto desiti između Barbare i Miše. Zapravo, on je sve vreme Alainu i svojim prijateljima govorio o možda eventualnom razvodu sa svojom suprugom Sintijom. I Alain je u jednom trenutku pomislio da sada Miša najverovatnije je u strahu i da pati zbog eventualnog razvoda i rekao je Miši jednu stvar. Vidi, ja sam zbog tebe primio Stevana kod mene i on se predstavlja malte ne isto kao i ti, da je moj lični asistent, ali on je za mene samo običan gorila, za razliku od tebe. On je moj lični telohranitelj, osjećam se sigurnim pored njega, on zaista je u stanju da prebije 10 osoba odmah u sekundi, prava je mašina, znači ne može ni jedan bokser da mu stane na crtu, ima lavlje srce, ima onu stvar kao bik, ali to zanimanje može trajati eventualno još godinu, dve. Ljudi preko 30 godina taj posao ne mogu obavljati, bar ne kod mene, a on je
upravo u tim godinama. I možda će ostati još godinu, dve i planiram da ga pošaljem u penziju. Miša je samo slegao ramenima i rekao je, dobro, mislim, ne sekiram se ja za Stevicu, znači će se on u životu, ja sada treba da razmišljam o sebi. Tada mu je Alen rekao da uvek može da računa na njega i da ako ne može da se snađe ovde u Hollywoodu, njemu su u njegovom domu u Parizu vrata uvek otvorena. Međutim, Miloš nije ni primetio da ga je jedna osoba sve vreme gutala očima. I kada je Alen otišao, Miloš je ostao još par minuta da bi uzeo neke svoje stvari, prišla mu je Barbara Rooney i dala mu je svoju vizit karticu. I rekla je, gospodine, kada imate slobodnog vremena, nazovite me. Uvek sam slobodna za vas. To je bila udica koju Miloš nije mogao da ne proguta, jer on je zapravo na takvu udicu sa takvim mamcem udarao kao som. A osim toga, Barbara je bila i prelepa glumica, i prelepa žena. Dok je Miki već bio omatorio, bio je za 2 glave niži od svoje supruge Barbare i delovao je jako smešno pored nje. A uveliko se pričalo po Hollywoodu da se zbog ljubomore oko Barbare bio debelo navukao na kokain koji je upravo u tom periodu ulazio u modu u Hollywoodu. I kada je otišao Miki na snimanje nekog filma, tamo negde na Havaje, samo nekoliko dana posle tog partija, Miloš je odmah iskoristio tu priliku, pozvao je Barbaru i počela je njihova romansa. I oni tu vezu nisu ni krili, izlazili su javno po restoranima, ponašaju se kao jedan zaljubljeni par, on vozi njene automobile, ona mu daje novac i kaže mu da je ona podnela zahtev za razvod od Mikija Rooneyja. I pošto je ovo njegov 5. brak, automatski prilikom ovog razvoda kompletna njegova nekretnina ostaje u njenom vlasništvu. Ostaje prevelika kuća na Beverly Hillsu, polovina njegovog novca i još svašta nešto. I sada Miki se našao u jednom nokaut trenutku, malte ne, bio je prosto nokautiran kada mu je Barbara saopštila da planira da se razvede od njega i da se uda za Miloša. I sada je Rooney počeo da se žali svojim prijateljima. Na kraju je pozvao i Alena Delona, plakao je preko telefona i kaže, šta ti je trebalo da na onaj parti pozoveš onog Balkanca, on mi je preoteo ženu, oteće mi i kuću i polovinu para. Alen je rekao, nemoj me smarati tim glupostima, jer imam i ja problema slične vrste. Ispustio mu je slušalicu. Na šta je konkretno Alen mislio kada je rekao imam probleme slične vrste, to samo je znao on. Međutim, Alen nije znao da je njegova supruga pozvala Cintiju i da je rekla da njih dve obaveste Mikija Rooneyja da je njegova supruga Barbara u vezi sa Mišom iz razloga kako bi mu samo uzela kuću i polovinu para. Da ona uopšte i ne voli Miloša, ali da hoće da ga finansijski uništi. I on je to shvatio zdravo za gotovo. Prvo je otišao do jedne prodavnice i kupio je jedan pištolj 357 Magnum i ostavio je u svom stanu taj pištolj. Planirao je da ide i na časove treninga, međutim na onom snimanju koje je bio na Havajima dobio je neku kožnu bolest i zbog toga je morao da ide na lečenje. Bar je on tako rekao, u jednoj privatnoj klinici. Međutim, šta se zapravo dešava? On je trebao da ide na tu privatnu kliniku da bi se skidao od kokaina, jer je smatrao da je njegov glavni problem kokain. E sada, u tom periodu Miki Rooney je ekstra dobar i sa Frankom Sinatrom. Frank Sinatra je odmah došao u kafe gde ga je pozvao Miki na razgovor i saslušao ga je u vezi njegovog problema. Tu je Miki plakao
Rekao je da ga je Miloš uništio. I psihički, i emotivno, a i finansijski. Tako što mu je preoteo njegovu suprugu Barbaru. I on ne zna kako to da reši. Međutim, pojavio se, kaže, novi problem. Zvala je i gospođa Natali Delon, i zvala je bivša supruga od Miloša, Sintija, i rekla je da Barbara zapravo i ne voli Miloša, da sutra umjesto Miloša ima da pronađe nekog drugog, samo da bi uništila Mikija. I on sada ne zna kako da reši ovaj problem. I zato je pozvao Frenka da ga pita, zato što on ima bogato iskustvo i sa ženama, a i života. Naravno, Frank Sinatra ga je potapšao po ramenu i rekao je: Miki, ti bi zaista trebao da ideš na lečenje u kliniku gdje si odlučio da se lečiš, a prepustit ćemo ljudima koji su pravi lekari za takvu vrstu bolesti da procene situaciju kako da reše taj slučaj. Sada, koga je kontaktirao Frank Sinatra i da li je uopšte kontaktirao nekog, ja to sada ne znam, ali ono što se zna, to je da Miloš Milošević je obnovio vezu sa gospođom Natalie Wood i da ga je Barbara sve manje interesovala, jer on je stalno tražio promene. Uvek je tražio nove žene i nove devojke. I počelo je, znači, po Hollywoodu da se priča da je on ponovo u vezi sa Natalie Wood, da ga više ne zanima gospođa Barbara i ona je tu doživela stres. Počela je da pije lekove zbog Miloša, zvala ga je non stop telefonom i rekla mu je da će mu se zbog toga osvetiti. Naravno, Miloš se smejao, to je i rekao nekim svojim prijateljima u restoranu Adriatic, ali oni to nisu uzeli za ozbiljno. I 30. januara 1966. godine, samo mjesec dana posle Nove godine, Miloš se nalazio u jednom klubu sa Natalie Wood. Tamo su se provodili, plesali, ljubili se, mazili i prišao je barmen i rekao je: Miloše, zove vas gospođa Rooney, kaže da joj nešto nije dobro i da treba hitno da odete do njene vile kako bi vam dala i neke vaše stvari koje su tamo ostale, a jako su vam bitne. I Miloš je znao šta se to tamo tačno nalazi i rekao je: dobro, sada ću da je nazovem da kažem da dolazim. Izvinio se društvu, rekao je svojoj curi Natalie Wood da se vraća za sat vremena, seo je u svoj automobil i otišao je do vile Mikija Rooneyja. Vrata su bila zaključana, on je pozvonio, izašla je služavka i rekla je: gospodine Miloše, možete ući i evo vam ključ, vi zaključajte vrata iznutra, ja idem nešto do grada, treba da završim. Služavka je izašla, Miloš ulazi i 3 sata posle toga, na opšte iznenađenje i zaprepašćenje svih, služavka koja se vratila do vile zove policiju i saopštava da se njena gazdarica Barbara Rooney i gospodin Miloš Milošević nalaze u kupatilu i da su mrtvi i da ona ne zna šta se desilo i da hitno dođe policija, što je policija i uradila. Odmah su došli, inspektori su odmah zapazili da na Miloševom automobilu još uvek gore upaljena svetla, što je njima ukazivalo na to da Miloš nije imao nameru da se dugo zadrži u vili. Ušli su unutra i zatekli su mrtve Miloša Miloševića i Barbaru Rooney. Barbara Rooney je bila upucana u grudi jednim metkom, a Miloš takođe u grudi jednim metkom. Policija je tada napravila zapisnik da je Miloš Milošević izvršio ubistvo Barbare Rooney, a posle toga izvršio samoubistvo iz revolvera koje je 3 meseca pre toga kupio Miki Rooney. I on je priznao u policiji da je on kupio taj pištolj
sa namerom da trenira gađanje, da nije imao nameru nikog da ubije i da je sada prosto šokiran šta se desilo u njegovoj kući. Plakao je kao malo dete i policija je ustanovila da se on u tom trenutku zaista nalazio na privatnoj klinici za odvikavanje od kokaina. Sad, da li je baš sve to bilo tako ili je neka treća osoba izvršila dvostruko ubistvo ili možda više njih? Šta je ukazivalo na to? Miloš je prilikom obdukcije imao veliku čvorugu na glavi, što je ukazivalo da ga je neko udario, a onda potom odvukao u kupatilo, gde je posle toga likvidiran. Takođe, kada je izvršeno veštačenje pištolja, nisu pronađeni tragovi Miloša Miloševića. Nije bilo ni jednog traga papilarnih linija na tom pištolju, iako je upravo iz njega izvršeno ubistvo i samoubistvo ili možda dvostruko ubistvo. Takođe, na desnoj ruci Miloša Miloševića, a i na levoj ruci, kao i na rukama Barbare Runi, nije bilo tragova barutnih čestica, što je govorilo da oni nisu pucali te večeri. A ko je? Nije ni Miki Runi, imao je dobar alibi, a na kraju krajeva nije imao ni on tragove čestica na svojim rukama. Ko je zapravo ubio Barbaru Runi i Miloša Miloševića? A to se i pitao jedan detektiv koji je vodio ovaj slučaj i koji je ubrzo posle toga ispred jednog restorana u svom automobilu odleteo u vazduh. Takođe se to pitala i Miloševa bivša supruga Sintija Buron. Međutim, da iznenađenje bude veće, i ona je u svom automobilu nepuni godinu dana posle toga pronađena u gepeku, vezana žicom i udavljena žicom. I njen automobil je bio parkiran ispred istog tog restorana. Znači da je neko sistematski ubijao sve one koji su nešto znali o ovom slučaju. Takođe, i jedan dečko, Makedonac koji je bio konobar u Adriatiku, pronađen je mrtav tako što je ubijen iz pištolja metkom u čelo. Ja ne znam šta reći za ovaj slučaj, osim da eto od 66. godine pa sve do danas on se vodi kao nerešeni slučaj. Zapravo, Amerikanci su u početku ga vodili kao ubistvo i samoubistvo, ali na kraju se okrenulo kao nerešen slučaj. Mašta pisaca uzima posle drugi epilog ovog događaja i povezuje ga sa jednim drugim slučajem, da je on povezan upravo za aferu o kojoj večeras pričamo, odnosno za aferu Stevice Markovića. Sad, kakve veze može da ima ovaj slučaj sa aferom Stevice Markovića, ja to baš i nisam siguran. Ja sam prosto ubeđen da je neko ko je bio dovoljno moćan odradio priču za Mikija Runija i da mu je sklonio teret i opasnost koja mu je pretila, a to je zapravo bio razvod. Sada, da misterija bude još veća. Sve nešto što je sudbonosno bilo vezano za Miloša Miloševića dešavalo se i vrtelo nekako oko imena koje glasi Alen Delon. I te večeri, kada je ubijen Miloš Milošević i gospođa Barbara Runi, Alen Delon se nalazio u Hollywoodu. Njega je pozvao jedan reditelj kako bi se dogovorili oko snimanja novog filma. Kada je čuo šta se desilo, on je otišao do mrtvačnice koja se zove Anđeosko srce u Los Angelesu, gde se nalazilo telo Miloša Miloševića posle obdukcije i platio je, znači, balsamovanje tela Miloša Miloševića i donao je i novo odelo u kome treba da ga sahrane. I to sa inicijalima Alena Delona. Malo mi je to čudno, bez obzira koliko god da su bili veliki prijatelji, da neko donese i donji veš, čak i čarape, na kojima su bili inicijali Alen Delon, to je malo čudno. Alen Delon je te večeri pozvao
i Miloševu sestru Zoricu i rekao je da ona od te večeri ima novog brata koji se zove Alen Delon. Izjavio joj je saučešće i rekao je da će platiti kompletni prenos Miloševog tela za Beograd, što je ona kategorično odbila. Rekla je u redu je što si dao odelo, on ti je bio prijatelj, ali prenos tela će biti zapravo od njegovog osiguranja. I tako je i bilo. Sestra Zorica je došla za Los Angeles, preuzela je telo svog brata i Pan Amovim avionom je došla za Beograd. Bila je to velika sahrana. Preko 2000 ljudi je bilo na toj sahrani. Miloš Milošević je te 1966. godine u svojoj 25. godini života sahranjen na novom groblju u Beogradu. Imao je iza sebe 2 filma koje je snimio u Hollywoodu. Trebao je da snimi i 3. film sa Sofijom Loren u glavnoj ulozi. Tu je trebao da glumi nekog komandanta rimske legije i film je trebao da se zove Pad rimskog carstva. On je tu ulogu koju je trebao da dobije smatrao svojom životnom ulogom, ali je nije dočekao. Odnosno, hici koji su ispaljeni te večeri prekinuli su jedan dečački san o uspehu u Hollywoodu. Miloš Milošević je sa nepunih 25 godina imao malte ne jednu prebogatu plejadu prelepih glumica i žena iza sebe. Uspeo je mnogo toga što se tiče provoda u tom krem de la krem evropskom i svetskom jet setu, ali njegov život je kratko trajao. Bukvalno on je otišao sa ovog sveta kao njegov idol James Dean. Imao je onu parolu živi brzo, umri mlad, da bi bio lep leš. Nekima je to sada možda jako čudno, kako to jednom Balkancu da pođe za rukom da toliko lepih filmskih glumica poludi za njim. Međutim, u Hollywoodu se bar tako javno priča da su Balkanci najlepši narod i da žene Evrope i Amerike najviše vole momke sa Balkana. Na kraju krajeva i Marija Terezija je plaćala svoje ljude kako bi joj dovodili momke sa ove strane Save i Dunava i kako bi uživala u njihovoj lepoti. To je istorija, to su istorijske činjenice. Ali da se vratimo u Pariz i da vidimo šta radi Stevica Marković. Po Miloševom odlasku za Ameriku 1964. godine zbog ženidbe, Stevica je mislio da je mesto ličnog sekretara Alena Delona upražnjeno. I on ga je nekoliko puta pitao da se useli u Milošev stan, koji je zapravo na prvom spratu Alenove kuće, i da brine o kući, da brine za Alenovu bezbednost i da mu bude uvek pri ruci. U smislu, ako treba da ga zaštiti ili ako treba da odveze negde njegovu suprugu ili bilo šta drugo da se odradi. I sada Alen, pošto je dobio preporuku od Miloša da je Stevica zapravo čovek od velikog poverenja, on je to prihvatio. I od januara 1965. godine, posle nekoliko meseci tog razmišljanja da li da ga uzme u službu ili ne, Stevica Marković zvanično postaje lični telohranitelj Alena Delona. U početku Alenova supruga, Natali Delon, se bunila. Rekla je šta će ti ovaj robusni čovek, deluje kao gorila, deluje zastrašujuće i uliva mi strah. Alen je rekao upravo zbog toga što deluje kao gorila, on je i dobio posao. On zapravo nije moj nikakav sekretar, on je moja gorila. I Alen je počeo da uživa u tome da kada se nađe u nekoj diskoteci i kada dođe do nekog incidenta, Stevica Marković, tobože da bi zaštitio Alena, prebije 10-ak ljudi. Prosto je uživao u celoj toj priči, a jednom je i jedan novinar poznatog francuskog časopisa pisao neke ružne tekstove
o Alenu Delonu i Alen Delon je poslao svoga gorilu da održi predavanje ovom novinaru. On se, jadnik, nalazio u jednom kafeu, ispijao je piće i imao je velike naočare sa velikom dioptrijom. I šta se dešava? Dok je taj novinar uzimao svoje naočare sa šanka i stavljao ih na svoje lice, kao što sam to uradio i ja, da bi video koga je pozvao imenom i prezimenom, okrenuo se i kada je gorila opet izgovorio njegovo ime i prezime, on je rekao: da, to sam ja, izvolite, šta vam treba. On je samo rekao: tvoj nos, i želim da ti prenesem pozdrave od Alena Delona. I onda ga je udario pesnicom, samo jednim udarcem, ali udario ga je tako po nosu da mu je prosto smrskao nos i naočare, koje su ga isekle svuda po licu. I kada je Alen Delon čitao šta je njegova gorila napravila od ovog čoveka, on je počeo da se smeje. Prosto je uživao u onome što čita. I Alen je išao iz krajnosti u krajnosti. On je znao da bude čovek koji ili voli ili mrzi. I to je prosto možda i karakteristika nekih škorpija. Na kraju krajeva, Alen je i rođen 9. novembra. On je škorpion. I ne znam sada koje su sve tu akcije dalje bile, koje je Stevica radio za njega, koga je sve premlatio. Prosto to je čitava jedna plejada nekih nesečnih ljudi u nekim kockarnicama, na nekim prijemima, tamo na nekim zabavama, koji su pretučeni bez ikakvog razloga. E sada, Alen Delon uopšte nije bio naivan, ni u mladosti. On je imao nesečno detinjstvo. Kao vrlo mali doživeo je razvod svojih roditelja i dospeo je u hraniteljsku porodicu. Posle toga bio je u mnogim domovima, roditelji su se stalno nešto tužakali ko će da dobije starateljstvo nad njim ili ne. U stvari, Alena to nije ni bilo briga, on je mrzeo i jednog i drugog. Njegov otac je poreklom Korzikanac, koji je došao u Pariz da bi radio neke poslove, i te 1935. godine Alen se i rodio u Parizu i znao je veliki broj Korzikanaca. A za one koji ne znaju, Korzikanci su zapravo za Francusku isto što i Sicilijanci za Italiju. Odnosno, oni su držali kompletno podzemlje ne samo u Parizu, nego u čitavoj Francuskoj. A bogami, u tom periodu bili su glavni i za trgovinu heroinom u Sjedinjenim Američkim Državama. Kum Alena Delona bio je zapravo François Macartoni. François Macartoni je bio šef korzikanskog podzemlja u Parizu. Inače, on je imao status belog medveda od strane francuskih vlasti, zato što je on 1945. godine napravio takozvani koridor kroz nemačku liniju sa svojim gerilcima, kako bi generala de Gaulla i njegove pristalice doveo u Pariz takozvanim maršem za Pariz. I smatrali su ga herojem Drugog svetskog rata. Tako da su mu praštali mnoge stvari. On je imao možda najveću pljačku 20. veka u Francuskoj, zapravo pljačku Alžirske banke, kada je poginulo i nekoliko policajaca, a i nekoliko Korzikanaca. François Macartoni je uhapšen, svi su oko njega dobili doživotne robije, osim Macartonija i njegovog ličnog telohranitelja. Oni su osuđeni na 5 godina zatvora, a izdržali su po 3 godine. I posle toga Macartoni je dobio niz raznih poslova koje je radio u Parizu. Zapravo to su mnogi noćni klubovi, da im ne nabrajam sada imena, ali baš su poznati, svetskog su glasa, koje je navodno neke od njih držao i sa Alenom Delonom, a između ostalog, Alen Delon nije bio samo njegov kum,
već i jedan deo njegovog posla. On je Delona upoznao u Marselju kada se Alen vratio iz Indokinskog rata i tada je imao svega 19 godina. Zato što se Alen vrlo mlad, sa 17 godina, prijavio u francusku mornaricu i kao marinac je bio tamo u ratu 53. i 54. godine. Tako da ovaj čovek je važio za vrlo opasnog čoveka i on je odmah Alena po dolasku iz Indokinskog rata prihvatio maltene kao svog sina. Ponudio mu je mnoge kombinacije u Parizu, a između ostalog izgleda da je i urgirao da Alen uđe u svet filma. Nije isključeno da je Alen imao i neke finansijske obaveze prema ovom čoveku, ali da li je sada on plaćao reket korzikanskoj mafiji ili ne, ja to ne znam, ali je jedno sigurno, da su imali zajedničke poslove, imali su. A jedan od planova zajedničkih poslova je bio i sledeći, jer planirali su da otvore zajedničku avionsku liniju na relaciji Frankfurt-Istanbul. I tu su imali sada dve struje da bi rešili taj, kako bih rekao, svoj finansijski uspeh. A i jedna i druga su vodile preko generala de Gaulle'a. Zašto kažem dve struje, a preko generala de Gaulle'a? Zato što je general de Gaulle upravo bio pred novim izborima, planirao je da izađe zadnji put na izbore, da pokuša da ponovi uspeh i da postane ponovo predsednik Francuske, a sa druge strane njegov premijer Jacques Pompidou postao je sve popularniji i popularniji. Čak je pretio da svojom popularnošću prevaziđe slavu svog mentora, odnosno generala de Gaulle'a. A Macartoni i general de Gaulle bili su izuzetno dobri. Poštovali su se još iz vremena rata. I sada šta se dešava? U celoj toj priči, kada je Alen uzeo Stevicu Markovića, on počinje sada da vodi Stevicu Markovića i na zajedničke večere koje je organizovao svojim prijateljima. Čak i one koje su bile u čuvenom restoranu Maksimu. I tamo za vreme jedne večere, kada je Alen došao sa svojom suprugom Natali i sa svojim telohraniteljem, sa svojom gorilom Stevicom, tu je već bio prisutan François Macartoni, on je tada upoznao Stevicu Markovića. Na toj večeri bio je i premijer Georges Pompidou i njegova supruga Claude. Georges Pompidou je planirao da se na sledećim predsjedničkim izborima pojavi kao samostalna ličnost bez svog mentora generala de Gaulle'a, jer je planirao da postane predsjednik Francuske. I naravno, lukavi François Macartoni, mafijaš, on se udvarao i jednom i drugom, u smislu političkog udvaranja, odnosno dodvoravao se. On je na toj večeri podržavao premijera, govorio mu je kako je on nova nada Francuske za predsjednika, a sutra dan bi pozvao generala de Gaulle'a i rekao bi mu: generale, ja sam uvek za vas, vi ste za mene večiti predsjednik Francuske i uvek ću glasati za vas i učinit ću bilo šta tražite od mene samo da biste vi bili predsjednik Francuske. To učinit ću bilo šta podrazumevalo je znači sve, možda čak i neko ubistvo, jer za mafiju to na kraju krajeva i nije strano. E sad, to poznanstvo sa Stevicom Markovićem nije se završilo samo na toj večeri. Alain Delon nije ni znao da se Stevica Marković počinje tajno viđati sa Macartonijem. Macartoni je gledao da svoje mafijaše ubaci u sve pore života Francuske, da budu na svakom mestu i u svim poslovima, na kraju krajeva i u show biznisu. Takođe je predložio nekim velikim muzičkim zvezdama da ih on lično obezbeđuje, tako što će angažovati bajkere da ga čuvaju. I sada na pitanje tih velikih muzičkih zvezda, pa dobro, zašto bajkere, on je rekao, pa to je već popularno i moderno u Sjedinjenim Američkim Državama.
Tamo anđeli pakla čuvaju na tim koncertima velike muzičke zvezde i to treba da se radi i ovde kod nas. Naravno, muzičke zvezde, kao što je Johnny, oni su odbili tu priču. Odbio je McCartneyjev predlog da mu je potrebna zaštita parijskih bajkera, koji su bili pod McCartneyjevom kontrolom, to je suvišno reći, sve su to poslovi korzikanske mafije, i zakazao je svoj veliki koncert u dvorani u Parizu. I taj koncert je trebao da se održi 1966. godine. Naravno, došao je taj dan, počeo je koncert, svi su se ljuljali u ritmu muzike za ples, bili su oduševljeni slušajući njegove hitove i muziku i u jednom trenutku na bini se pojavljuje niko drugi nego Stevica Marković, prilazi Johnnyju Hallidayu, udara mu šamar, otima mu gitaru i na zaprepašćenje cele dvorane počinje da ga tuče gitarom. Možete da zamislite tu scenu. Posle tog premlaćivanja suvišno je reći da Johnny Hallyday nije pevao nigde bez zaštite bajkera. Sada, ako neko čita između redova, jasno je kako je Stevica Marković imao toliko hrabrosti da izađe i da pretuče najveću francusku zvezdu svih vremena, koju je Legijom časti odlikovao i francuski predsednik Emmanuel Macron i koji je bio prisutan na njegovoj sahrani kao njegov fan 2018. godine i tu sahranu, čak kada je sahranjivan Johnny Hallyday, obezbeđivali su bajkeri Francuske. Možete da zamislite koliko je posle to ušlo u običaj. Tako da, posle ovog događaja, nijedan koncert, ne samo u Parizu, nego nigde u Francuskoj nije održan bez obezbeđenja ovih momaka, odnosno bez kontrole korzikanske mafije. Naravno, glupo je reći da je Stevica Marković za ovaj incident bio u pritvoru samo 24 sata. Sada, Stevica Marković, radeći za svog gazdu, odnosno za Alena Deloda, nije bio samo telohranitelj. Bio mu je čovek od poverenja. I Alen je od njega tražio da Stevica nabavi neke momke koji će odraditi dobro posao u smislu tih zabava za odrasle. Znači da pronađe mladiće koji će biti spremni da spavaju i sa muškarcima, a i sa ženama, ali da budu dobri u seksu, odnosno izdržljivi. I sada moram da ispričam jednu scenu koja se desila, odnosno opklada koja je bila između Alena Delona i Stevice Markovića. Stevica je rekao, nema problema, ja približno biram ljude koji su sposobni kao ja, ali takve ne mogu nikada naći, zato što sam ja neprevaziđen. I Alen je rekao, šta to znači? Kaže, to znači da ja mogu da spavam sa žena koliko hoću u toku večeri. I Alen je rekao, dobro, evo u $10.000 da nećeš moći izdržati ni treću ženu. Ako misliš da možeš spavati sa koliko hoćeš, ja ti dajem 3. A Stevica je onda rekao puta 2 plus 1, što je značilo da je on rekao da će spavati sa 7 žena. I šta se sada dešava? Alen pravi jednu zabavu za odabrane ljude, tu dolaze ugledne dame, dolaze ugledni biznismeni, na kraju krajeva tu je bio i François McCartney. To je bio zatvoreni krug ljudi, njih 30-ak. Na sredini jedne dvorane bio je postavljen jedan ležaj i šta se sada tu dešava? Stevica Marković je angažovao 7 eskort dama kako bi orgijao sa njima. I naravno, svi su jedva čekali da počne ta zabava. Došla je prva dama koja je legla naga na taj krevet i onda se sada iz jednog ugla pojavljuje Stevica Marković u belom bade mantilu koji skida i počinje orgijanje. Svi su mislili da će stati kod druge, treće, međutim, kada je odradio i treću damu, svi su bili ubeđeni da je Alen Delon izgubio opkladu.
I tako se i desilo. Posle 7. Stevica Marković je stao pored kreveta i rekao je da li ima neka dama koja je slobodna da nastavimo priču dalje. Svi su prvo zanemeli, a onda se čuo gromoglasni aplauz. Alain Delon je ustao, izvadio je kovertu sa novcem i pružio je Stevici Markoviću. Rekao je, unutra se nalazi mnogo više nego što smo se opkladili, jer ovaj ishod sam upravo i očekivao. I nakon ove predstave, nije prošlo ni nedelju dana, Alain je ušao u sobu Stevice Markovića, koji je upravo tada doručkovao, i dao mu je jednu vizit karticu. Na njoj je pisalo Madame Pompidou. Rekao je, nazovi je, jer gospođa bih najverovatnije htela da organizuje neku večeru za vas dvoje. I molim te, pokaži se na toj večeri. Naravno, Stevica mu je rekao da nema potrebe da brine za to i da je on uvek gladan. Tako da na večere odlazi vrlo rado. Namignuli su jedan drugome, Alain je izašao iz sobe i posle toga šta se dešava, naravno Stevica zove taj broj, zakazuje se večera, otišao je na istu i najverovatnije pokazao veliki apetit, dokazao se i postao je omiljen među damama u visokom društvu za te neke specijalne večere. Sada, kako je sve to išlo i kako se završavalo, ja to sada i ne bi da detaljišem do sitnice, ali došla je i 1968. godina. U međuvremenu, Stevica Marković 67. godine postaje dosta blizak sa gospođom Natali Delon. Ne znam da li je ona predstava, kada je bila opklada u pitanju, uticala na gospođu Natali da promeni svoje mišljenje o Stevici, jer je govorila da je on gorila koji apsolutno nije potreban da bude u njihovoj kući, jer je zastrašujući. I sada, posle te večeri, Natali Delon je postala strašno radoznala, jer zašto bi ona bila van svih događaja? Na kraju krajeva, poznate muzičke zvezde, poznate žene političara, poznatih biznismena, one pozivaju Stevicu Markovića na večeru, a on sada je u njenoj kući, a ona nikada nije večerala sa njim. I najverovatnije je i njoj proradilo nešto u želucu, da li neki leptirić ili možda glad. Ona je odlučila da jednom prilikom, kada je Alain Delon odsutan, zapravo bio je u Saint-Tropeu radi snimanja filma, ona je pozvala Stevicu Markovića na večeru. Rekla je, Stevice, zaista je glupo, voziš me na posao, voziš moje dete u zabavište, idemo svuda zajedno, živimo u istoj kući, a nikada nismo večerali. Ajde da probamo, možda nam se ta večera i dopadne. Naravno, Stevičin apetit je bio veliki, nije mogao da propusti ovakav poziv i očigledno da mu se jako dopao ukus ove hrane i dosta mu se i usladilo. Tako da se on primio na ovu kuhinju, svoje zapravo gazdarice, i prosto nije mogao da izađe posle iz njene spavaće sobe. Inače, vekovima u Francuskoj nijedna dama ne može da bude prava dama ako nema svog ljubavnika. Čak i nekoliko njih odjednom. Zapravo, one jedna drugoj preotimaju ljubavnike i što ima više ljubavnika, njena cena je sve veća. Takvi su Francuzi. Tako da nije ništa čudno što je Natali Delon, bez obzira što je tada već imala ljubavnu romansu sa jednim poznatim američkim rediteljem, odlučila da proba i Stevicu Markovića. Najverovatnije ona mislila to će biti brza hrana, međutim, kao što sam rekao, Stevica se primio na njenu kuhinju i posle toga imala je baš problema sa Stevicom u smislu njegove ljubomore. Čak i neki njeni udvarači su rekli samoj Natali, priznali su joj
da oni nemaju nameru ni da joj namignu, niti da se osmehnu, bilo šta kada je vide, jer ne žele posle u ogledalu da gledaju čoveka slona. Jer posle susreta sa Stevicom Markovićem možete samo izgledati kao da vas je udario brzi voz. I čak čuveni Pari Mač, koga sam već spomenuo, napisao je na naslovnoj strani, bila je slika Natali Delon i Stevice Markovića kako izlaze iz jedne diskoteke, on naravno kao telohranitelj koji je čuva, pisalo je Stevica Marković, najjači i najlepši čovek Pariza. Tako da su to pročitali svi naši ljudi koji su bili tamo u parijskom miljeu i bili su, bogami, mnogi ponosni, a mnogi ljubomorni na Stevicu Markovića. Međutim, Stevica ko Stevica, on nije maštao o tome da postane filmski glumac. Nije maštao o tome da postane veliki kriminalac ili mafijaš. On je maštao o tome kako da što duže bude u sigurnom poslu, odnosno kao telohranitelj kod Alena Delona, jer je smatrao to lakim hlebom. Odnosno, uzimam pare, a ne radim ništa. To što bi on nekog premlatio, prebio, to je za njega bila svakodnevnica još iz beogradskih dana kada je odrastao. I on je primao jako dobru platu, jer Alen Delon je bio jedan od najbogatijih glumaca sveta. Zato što je prvi u filmu uveo Alenov recept naplate filma. Zapravo, šta je Alen Delon radio? Najverovatnije po savetu svog korzikanskog kuma, on od reditelja nije tražio novac za snimanje filma. On je tražio samo pravo da u nekim zemljama, koje su recimo kao Kina, Rusija ili Jugoslavija, prihod od tog filma ide njemu. I reditelji su se primali na tu foru. Na kraju su izjavili: Alen Delon je 100 puta više zaradio na svoj recept naplate filma nego da je sklapao milionske honorare. I zaista, pisale su sve novine da je na taj način Alen Delon postao najbogatiji glumac. I on je svoj novac ulagao u razne poslove. Sve sada što je organizovao, on je radio smišljeno. E sada, dokle je sve to išlo, to ko zna i kako bi se završilo da nije došla i ta 1968. godina. Ona je poznata i po studentskim demonstracijama koje su upravo izbile u Parizu. Bile su tako velike da su u jednom trenutku pretile da će srušiti Petu republiku. Čak sam De Gaulle se uplašio i avionom je otišao u jednu francusku vojnu bazu u Nemačkoj. To je izazvalo podsmeh kod nekih političara, a upravo i kod tadašnjeg premijera Pompidua. Rekao je javno svom korzikanskom prijatelju, a i nekim drugim političarima koji su bili tu za vreme jedne večere: evo, De Gaulle se uplašio i pobegao je prvim avionom za Nemačku u jednu francusku vojnu bazu. Makartoni, kada je to čuo, pozvao je Stevicu Markovića i rekao je: koliko ljudi možeš da mobilišeš? On je rekao: zašta treba? Kaže: trebaju mi momci u crnim jaknama, bit će tu pod tvojom komandom i neki bajkeri, treba da se tuku studenti. I taj parijski recept je postao dobro poznat, nažalost, u mnogim zemljama. Pripadnici raznoraznih kriminalnih grupacija, obučeni i maskirani, upadaju i tuku jadne studente. To je zapravo nešto zastrašujuće. Posle nekoliko dana tih batinanja, Stevica Marković je pozvao Makartonija i rekao je da on više neće učestvovati u batinanju studenata. Zato što on je došao iz jedne siromašne zemlje, jeste pobegao od komunizma, ali da nema nameru da komunizam tera iz Francuske. I na kraju krajeva rekao je: ako moram, vratit ću se za svoj rodni grad, Beograd. Makartoni mu je samo rekao: na to možeš i računati, ali molim te, odradi samo ovaj posao.
Koji je to posao bio u vezi tih studentskih demonstracija, to možemo i pretpostaviti, ali ja pretpostavljam da je to zapravo bilo prevaspitanje jednog od vođa studentskih demonstracija, a to je čuveni filozof Jean-Paul Sartre. Jean-Paul je jedan ne samo od najčuvenijih svetskih filozofa tog vremena, on je 1964. godine postao Nobelovac i bio je cenjen u svim zemljama sveta. I kada je gostovao jednom prilikom posle Nobelove nagrade kod generala de Gaulle'a, on ga je pitao koji je njegov najjači utisak u životu. On je rekao poseta Jugoslaviji. I kada sam otišao u Kragujevac, ja sam se isplakao nad grobom streljanih đaka. To je za mene najveći simbol slobode. Malte ne jači i veći od Bastilje. I dok je pričao to generalu de Gaulle'u, opet je počeo da plače. Naravno, general de Gaulle je podigao čašu vina i rekao je pijemo piće za streljane đake. Jean-Paul, ne znam da li po nagovoru nekog moćnog čoveka iz Jugoslavije ili moćne jugoslovenske tadašnje UDBE, bio je toliko hrabar da je pitao generala de Gaulle'a da li želi da pozove maršala Jugoslavije Josipa Broza Tita u posetu Francuskoj. De Gaulle je rekao ne. Dok sam ja na vlasti, ja ne želim da sa tim čovekom se ikada sretnem. Zašto je on to rekao, to samo on zna i o tome ne želim da komentarišem. I sada, dok su trajale studentske demonstracije, ovaj filozof je studentima bio kao neko svetlo na kraju tunela. Oni su gledali u Jean-Paula i onako svi su prosto bili oduševljeni kada se on pojavi na tim studentskim demonstracijama i održi govor. I posle jednog takvog govora odlazi u čuveni kafe Flore u Parizu da bi popio piće. I dok je sedeo u Floru, ušao je maskiran čovek i prišao je Jean-Paulu koji je bio preneražen. Onda je on rekao nikada nisam tukao ljude pod maskom, skinuo je masku i to je bio zapravo Stevica Marković. Prebio je Jean-Paula, tako da je ovaj izgledao upravo kao da ga je udario brzi voz. Jean-Paul je čovek koga su svi poštovali i za ovo delo su očekivali da će gorila dobiti najmanje 10 godina zatvora. Međutim, nije bio ni 24 časa u pritvoru. Odmah je, znači, oslobođen svega i rekli su da ovaj sukob između gorile i Jean-Paula nema nikakve veze sa politikom. Da li je imao veze ili ne, ja to sada ne znam, ali sam ubeđen da je imao veze sa Korzikancima i sa Makartonijem. E sada, da li je Makartoni stajao iza organizacije nekih žurki za odrasle, ja to sada sa sigurnošću ne mogu da tvrdim, ali pretpostavljam da je on zapravo Stevici Markoviću davao neke instrukcije. Jer Stevica Marković, bez obzira što se u jednom periodu života bavio fotografisanjem, mislim da nije bio toliko inteligentan da smisli priču kako bi fotografisao ljude na tim žurkama za odrasle. I posle tih studentskih demonstracija, kada su se one smirile i kada je general de Gaulle najzad se vratio u Francusku, počele su neke priče da je njegov protivkandidat, zapravo Pompidou, javno počeo da ga proziva zbog tog bekstva i general de Gaulle je tražio način kako bi se rešio protiv kandidata. Ne znam sada iz koje kuhinje je potekla priča oko slikanja pojedinih osoba, ali generalno taj album ubeđen sam da je postojao. Jer zašto bi se digla tolika afera moćnih obaveštajnih službi kakva je engleska, francuska, ruska, da bi se došlo u posed tog famoznog albuma, na kome su navodno žene poznatih političara i moćnika Francuske.
I bilo kako bilo, 1. septembra 1968. godine Stevica Marković je saopštio Alenu Delonu da traži od njega da sakupi od svojih prijatelja ni manje ni više nego $5 miliona i odlazi iz Pariza za uvek. Naravno, Alen Delon je pozvao svog prijatelja Makartonija i rekao mu je: Toni, imam strašan problem, ucenjuje me moja gorila. Makartoni je otišao na taj sastanak, saslušao je. Delon je rekao gospođi Pompidou da je Makartoni jedini čovek koji bezbolno može da reši sve probleme i ispričao je gospođi Pompidou o postojanju famoznog albuma. Ona je sve to saslušala, popila je sok i rekla je: da li je moguće da si tako nesmotren, gospodine Delone? Ja sam mislila da ste vi čovek od poverenja. Onda se okrenula u pravcu gospodina Makartonija i rekla mu je: nadam se da ćete vi to zaista bezbolno i rešiti. Što je on rekao: gospođo, nemojte ni sumnjati u to. Šta se sve tačno dešavalo u periodu od 1. septembra do 22. septembra, kada je Makartoni zakazao sastanak sa Stevicom Markovićem, to niko ne zna. Ali, jedan mladić koji se zove Uroš Milićević je svedok da je Stevica Marković otišao na sastanak sa Makartonijem i da je ušao u taksi, na čijem zadnjem sedištu je upravo bio Makartoni. Posle toga niko nije video Stevicu Markovića danima. Svi su se pitali gde je on. Prošla je jedna nedelja, počela je druga nedelja i 1. oktobra 1968. godine Stevica Marković je pronađen u jednoj velikoj plastičnoj kesi na đubrištu blizu Versaja. Zapravo u neposrednoj blizini, svega nekoliko kilometara od kuće gospodina Makartonija. I francuska policija, kada je odradila obdukciju, ustanovila je da je Stevica Marković posle velikog batinanja i vezivanja ubijen zapravo iz pištolja malog kalibra 5,6, tako što mu je ispaljen metak u čelo. U ustima je imao nešto što su klošari, kada su ga pronašli, mislili da je zapravo polni organ tog čoveka, međutim kasnije se ispostavilo na samoj obdukciji da je zapravo to veliki komad vate koji je stavljen u usta Stevice Markovića, najverovatnije iz razloga da ne bi možda krvario u automobilu ili ne znam kog drugog razloga. Policija je detaljno radila uviđaj. Jedan od inspektora pariske policije koji je učestvovao u toj istrazi primetio je da je kesa u kojoj se nalazilo telo Stevice Markovića zapravo kesa od dušeka. Zapravo to je onaj najlon u kome se pakuju dušeci kada se prodaju. I gledali su gde je tačno bila etiketa firme na ovoj kesi od dušeka i pronašli su. Onda su premazali mastilom i pokazali su se brojevi. Tačno su videli po tom broju iz koje je firme, odnosno iz koje je radnje taj dušek. I kada su otišli u tu firmu i kada su pitali: interesuje nas kome je prodat dušek pod brojem taj i taj, koji je zaveden u vaše knjige kada ste udarili etiketu za isporuku dušeka, oni su pronašli da je dušek naručio ni manje ni više nego François Makartoni. Čak i veliki šef mafije nije mogao da smisli savršen zločin, a da ne bude provaljen. Odmah je određen pritvor Makartoniju, on je uhapšen, određen mu je istražni zatvor. Makartoni je prvo negirao da uopšte poznaje Stevicu Markovića, na drugom saslušanju je rekao da on Stevicu Markovića zna sa jedne večere iz jednog poznatog restorana gdje su bili i neki poznati političari sa svojim suprugama i da je prisustvovao i bračni par Delon. Posle toga je rekao da on Stevicu zapravo dobro poznaje,
kao gorilu Alena Delona i da ga je čak i angažovao za neke poslove kako bi ga uhlebio. I sada te njegove izjave su zaista kontraverzne. Na tu temu Makartoni je objavio i 3 knjige. Istina o aferi Stevica Marković. Tako da šta je sve Makartoni tu govorio i pričao kako bi opravdao sebe, ja to ne znam, ali on je jedini koji je bio uhapšen zbog ove afere i zbog ovog ubistva. Proveo je u istražnom zatvoru 11 meseci i lično po naređenju generala de Gola on je pušten na slobodu. 1969. godine na predsjedničkim izborima, bez obzira što je bio jako iskompromitovan ovom aferom, ipak je pobedio Georges Pompidou. Šta se tačno desilo sa Stevicom Markovićem, to su pokušali da otkriju i neki njegovi prijatelji. Jedan od njih je zapravo i Uroš Milićević, koji se pojavljivao i nekoliko puta na suđenju. On je prvo u Parizu, kada je pronađen Stevica Marković, uhapšen u jednom restoranu gde je ručao i kod sebe je imao avionsku kartu za Beograd. Tada je u džepu imao 200.000 novih franaka, što je bio veliki novac da neko nosi sa sobom. Na pitanje otkud mu ovaj novac, Uroš Milićević se prvo branio ćutanjem, a kasnije je rekao da je to dobio od nekih njegovih mentora koji ga obožavaju. Na što je tačno mislio, ja nisam baš siguran, ali Uroš Milićević je u parijskim krugovima naše emigracije bio poznat kao BB, zapravo Brigitte Bardot. Tako su ga zvali, znači, naši emigranti. Bio je jako lep, imao je plave oči, imao je pune usne, otprilike kao što sada ugrađuju ove starlete. Imao je neku žensku lepotu i on je rođen 1949. godine u Beogradu. Kada se sve ovo dešava, on ima 19 godina. Njegova majka je planirala da on završi prava u Parizu, međutim, on je samo upisao pravni fakultet, nije ni odlazio da bi prisustvovao predavanjima, on je odlazio na ove žurke za odrasle. Da li je tamo bio ljubavnik poznatih dama ili poznate gospode, ja to sada ne znam i neću o tome da špekulišem, ali govorili su za njega da je bio momak koji je spreman da zaradi velike pare svojom lepotom. Na šta se tačno mislilo, to samo znaju njegovi najbolji prijatelji. On je odmah posle puštanja iz pritvora i posle davanja izjave da je on video Stevicu kako ulazi u taksi sa Makartonijem, odmah pobegao iz Pariza za Beograd iz straha da ga ne bi Korzikanci ubili i bio je u Beogradu nekoliko godina, dobio je novac iz inostranstva, iz kojih izvora ja to sada ne znam, ali je lepo živeo u Beogradu. Odlazio je pod specijalnom policijskom pratnjom koja je dolazila iz Francuske kako bi davao izjave u vezi suđenja koje se odnosilo na aferu Stevice Markovića i njegovog ubistva. I ja sada se pitam, ako nije postojao taj famozni album, ako nije pretio da svojom pojavom sruši samog de Gola ili uništi Pompidoua, ne znam zašto je toliko veliko interesovanje vladalo za to suđenje i da dolaze policajci iz specijalne policije da bi vodili kao obezbeđenje Uroša Milićevića iz Beograda za Pariz i da ga vraćaju nazad. Apsolutno ne znam o čemu se radi, ali znam da su jednog dana na njegova vrata u Beogradu zazvonili i Korzikanci. Oni imaju jako dugu ruku i jako je teško pobeći od njih ako te traže. Oni su zazvonili na vrata njegove kuće koja se nalazi na Crvenom krstu i predložili su mu da počne da radi u Parizu kod njihovog gazde. Na kog su gazdu tačno mislili, ja to mogu samo i da pretpostavim, jer rekli su nemoj ovde da se zlopatiš, beži, nisi ti za komunizam, dođi u grad svetlosti i uživaj. Naravno, Uroš nije to prihvatio, otišao je i na sledeće suđenje, na kome je sada rekao da se on ničega ne seća
i da on nema pojma o nikakvim žurkama za odrasle i da apsolutno nikada u životu nije video François Macartonija. E sada, da li iz straha, da li zbog dobijenog novca, on je dao tu zadnju izjavu u vezi afere Marković pred francuskim sudom i posle toga se nekoliko puta pojavio u Parizu da bi 1976. godine u svojoj 27. godini bio pronađen sa jednim dečkom u jednom hotelu u Belgiji, ubijen iz pištolja. Ubijen je na sledeći način, tako što mu je isto malim kalibrom ispaljen metak u čelo, a kasnije ih je overio kalibrom 44. Belgijska policija je posle izvršenog uviđaja rekla da je ovo najverovatnije obračun u četničkom emigrantskom podzemlju, zato što je navodno Uroš Milićević pričao neke stvari o nekom vrlo bitnom četničkom emigrantu. E sada, da li je to tako ili je to povezano sa aferom Stevica Marković, ja to ne znam. Ali znam da je isto još jedan čovek ubijen na sledeći način, a to je zapravo Boris Ackov. Kako je Boris Ackov ušao u celu ovu priču? Kada je ubijen Stevica Marković i kada je pronađen 1. oktobra 1968. godine iz francuskog zatvora u Parizu, stiže pismo za Alena Delona, a svaki zatvorenik mora da zna da se njegova pisma čitaju kada se šalju i čudi me da to Boris Ackov nije znao i Boris Ackov je Alenu Delonu do detalja objasnio u tom pismu zašto je ubijen Stevica Marković. Između ostalog, kaže, najverovatnije je ubijen zbog onog prokletog albuma gde je ona visoka plava žena na njemu. Kasnije Boris Ackov na sudu kaže da on nije znao o kojoj je ženi reč, ali da je kasnije saznao da je to zapravo Madame Pompidou. Posle kako su suđenja odmicala, Boris Ackov je menjao iskaze, na kraju je rekao da on i nije bio tako dobar sa Stevicom Markovićem i da čak nije ni siguran da je uopšte bio na nekim tim zabavama za odrasle. I sve bi se to završilo na tome da 1994. godine Boris Ackov na Kopaoniku nije opet počeo priču oko toga zašto je ubijen Stevica Marković. Počeo je da priča o tome kako je i na koji način ko likvidiran iz te ekipe i jednog dana na Kopaoniku pronađen je mrtav tako što je ubijen malokalibarskim pištoljem u čelo i kasnije overen velikim kalibrom. Boris Ackov je posljednji koji je stradao iz ove afere oko Stevice Markovića i ja se nadam zaista da je posljednji, jer evo i ja pričam o ovoj aferi i ne bi voleo da budem pronađen sa malokalibarskim metkom u čelu. Hteo bih samo da kažem još i ovo. Jedini koji je bio u zatvoru, kao što sam rekao, za ovu aferu, to je François Macartoni. Po izlasku iz zatvora, François Macartoni je imao još veću moć od one koju je imao pre odlaska. Zapravo, novi predsjednik Francuske, Pompidou, dao mu je odrešene ruke. Čak jednom ga je zvao i brate. 2010. godine, kada je François Macartoni umro, tadašnji predsjednik Francuske, Nicolas Sarkozy, dao mu je posmrtno odlikovanje Legije časti i rekao je da je umro jedan od najvećih sinova Francuske. E sada, šta je ovaj sin toliko uradio za Francusku, to zna najbolje francuska vlada. No comment više o François Macartoniju, neka počiva u miru. Na kraju krajeva, ako je umešan u ubistvo Stevice Markovića, on se i našao sada na drugom svetu sa Stevicom, pa neka mu Stevica tamo vrati. Ali bilo kako bilo, ostaje upamćeno da je on izjavio na zadnjem suđenju: samo 3 osobe znaju kako je ubijen Stevica Marković. To je
Alain Delon, drugi čovek sam ja, a treći čovek ne može nikada da nas ocinkari. Šta je po tim Makartoni mislio, to samo zna on. Mi možemo samo da nagađamo. A ostaje takođe upamćena i izjava Alaina Delona u vezi tog suđenja, koji je rekao: dobro, zašto me pitate da li sam ja ubio Stevicu Markovića i da li imam veze sa ubistvom Stevice Markovića? Ja sam tada bio na snimanju mog čuvenog filma Bazen. Nisam mogao da budem prisutan tada u Parizu, fizički niti bilo kako. A na kraju krajeva idite u Beograd i pitajte bilo kog čoveka kako prolaze psi na Balkanu ako ugrizu svog gospodara. Šta je po tim mislio gospodin Delon, to takođe samo on zna. I gostujući na jednoj našoj televiziji, kada je zadnji put 2016. godine bio u Beogradu, on je voditelju rekao da on ništa ružno nije mislio o Jugoslovenima, da on zapravo Srbe jako voli, da je Stevica živeo u njegovoj kući, da je bio njegov prijatelj i njegov brat i da je on 50% Korzikanac, a Korzikanci nikada ne ubijaju svoju braću. Sada, ja verujem gospodinu Delonu da on nije ubio Stevicu Markovića, ali da li je imao veze sa njegovim ubistvom, to nije utvrdio ni francuski sud. Evo, od 1968. pa do danas prošlo je 55 godina. Misterija oko ubistva Stevice Markovića i danas stoji kao nerešen slučaj. A na kraju krajeva, gospodin Delon je sada već čovek u ozbiljnim godinama i bilo bi fer sa njegove strane da napiše neku vrstu memoara i da napiše istinu, ako je zna, o ubistvu Stevice Markovića. Jer mislim da bi to bila jedna od najčitanijih knjiga u svetu. Takođe, ja bih samo hteo da kažem još jednu stvar. Imali smo puno zvezda na kriminalnom nebu iznad Srbije i mnogi su bili zvučna imena, ali nismo imali takav par kao što je Milošević Marković, koji je stigao do samog krema de la krema Evrope i sveta. Znači, niko od ovih momaka nije mogao ni da priđe jednom stranom presedniku ili nekoj velikoj filmskoj zvezdi kakva je recimo Brigitte Bardot ili Elizabeth Taylor ili recimo Natalie Wood. A ovi momci su prilazili bez problema. Na kraju krajeva bili su u neposrednoj blizini jedne velike zvezde kakva je zapravo Alain Delon. Upoznavali su moćne ljude, političare. Ali bilo kako bilo, u zemlji Srbiji dvojac Milošević-Marković nije jedinstven. Kasnije 90-ih imat ćemo jedan politički par koji će mnogo toga ostaviti, da li dobrog ili lošeg, u nasleđe Srbiji i srpskoj politici. Što se tiče ovo dvoje momaka, oni su se isto snalazili maltene kao i ovaj politički par. Nisu mogli da shvate da je nemoguća igra sa velikim svetskim igračima, još ponajmanje šamaranje istih. Jer na kraju krajeva, ko udari šamar opasnom i velikom svetskom igraču, ostaje bez glave. Mnogima je san da naprave vile i zamkove. Mnogima je san da imaju avionske kompanije. Mnogima je san da budu telohranitelji Alaina Delona i da zarade $50.000 i da dođu u svoj rodni grad da bi otvorili perionicu. I dok su sanjali te snove o otvaranju perionice, smejali su se našim gastarbajterima koji su vredno odlazili u fabrike i radili u tom istom Parizu i koji su šili odela u tim krojačnicama tamo i studijima za izradu odela od jutra do sutra i pažljivo i vredno štedeli za svoje snove i skupili su ne 50.000, nego mnogo veći novac poštenim radom. I neki su kupili hotele
ovde u Beogradu ili na Crnogorskom primorju. Neki su u svom selu napravili velike vile, neki su napravili grobnice kojima može da pozavidi i sam Tutankamon. Svako je trošio pare na ono što je želeo, ali hteo sam da kažem da su te pare zaradili pošteno, rmbajući u zapadnoj Evropi i uštedeli mnogo veći novac. A ovde smo pričali sve ovo vreme o ljudima koji su imali brdo para, vozili besne automobile, a na kraju su sahranjeni o trošku svojih prijatelja. I Stevica Marković je sahranjen o trošku svojih prijatelja na Beogradskom Novom groblju, kao i njegov prijatelj Miloš Milošević. I oni se tamo nalaze i neka njihovi grobovi budu opomena svim mladićima koji odlaze iz ove zemlje trbuhom za kruhom u zapadnu Evropu ili bilo gde u svetu, da rade samo poštene poslove, da ne bi jednog dana na isti način bili vraćeni kao Miloš Milošević i Stevica Marković. Kao ljudi koji su sanjali svoje snove, bili na dohvat svog uspeha, a u stvari probudili su se iz noćne more i otišli na onaj svet sa metkom u čelu. To bi za sada bilo sve o aferi Delon Marković, a mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senke.